Poštovani slušalci, dobrodošli u još jednu emisiju vašeg i našeg sportskog pozdrava. Današnje izdanje je ujedno i specijal izdanje u kojoj ćemo posebnu pažnju posvetiti engleskom futbolu i našem specijalnom gostu i samim tim predstaviti njegovu novu knjigu. Izuzetna mi je čast i veliko zadovoljstvo da vam predstavim Igora Todorovića Zgrova. Igore, dobrodošli u sportski pozdrav. Dobro večer, Stefane. Kako se osjećaš danas? Ok, lepo. E, drago mi da to čujem. Tvoja knjiga je izašla prošle nedelje. Malo pre si rekao, kaže, novu knjigu. Neko će pomisliti, čovjek pisac. Pa dobro, obzirom da znam da si zastupljen u raznim kulturno-sportskim projektima, a između ostalog si bio autor, odnosno koautor, novosadske punk verzije koja je imala tri izdanja, ako se ne vjerujem. Tako je, da. Ove, nekako je mi ova knjiga baš ide uz tu reč nova. Pa jeste, okej, okay, da. Autor nove knjige, može. Evo ovako, reci mi, odakle inspiracija za ovu knjigu, obzirom da znam da si ljubitelj sporta, fudbala prevashodno i ljubitelj engleske, nekako mi se čini da je to moralo da dođe do toga da se publikuje i da se izbaci na tržište. Znaš kako, kad sam bio klinac, sad kad kažeš ljubitelj sporta, baš sam pratio sve živo. Znači, olimpijade, sedeo, pisao, zapisivao ko je koliko prebacio normu, jeste, nije. Kako sam stariji, sve sam onako precrtavan sport po sport, ostao dok samo na fudbalu. Da li to ono kao mator, pa tolerancija na nuli ili kako već ide. I taj fudbal mi se ograničio na Engleze koje, eto, pratim, volim, ne znam, 40 godina i ovo domaće klub za koji navijam i to nešto još lokalno isto toliko i to je to. Retko kad sebe natiram da pogledam utakmicu španskog, nemačkog, italijanskog, bilo kojeg drugog prvenstva, lige, šampiona Evrope, ne znam kako se već zovu koje. Znači, stvarno ne znam da sam sebe uvatio da mi neko kaže kao jednoga gleda Real Levante ili ne znam, ni naš kao politik ni da izgovorim. A za Engleze sam se zakačio davno i kao to je to i tamo sam našao otprilike, dovoljno mi je, sve što mi treba tamo je, znaš. Od muzike, subkulture, navijača? Pa sve se nekako spojilo i ok, logično je da sam se kao dete koje je odrastalo u ono vreme, to rođen 74. pa prve te neke veze sa fudbalom, sportom je ono preko dede, oca, to je taj kraj 70-ih, rane 80-te i prvo to neko svetsko prvenstvo koje pamtim je Španija 82. Ja se tog prvenstva sećam sigurno bolje nego prvenstvo koje je igrano pre par godina, da budem iskren, ne mogu setim nigde. Nisam ga ni gledao. Skužio sličice, pa nije. Onda da, ali to sam prestao davno. Znaš, kao koliko je današnjim klincima, koliko znače ti neki Messi i Ronaldo i ne znam, ono Neymar i toliko sam se ja, mislim, mi onda, ali većina se tada, pod navodnicima, palila na, ne znam, ovamo Platinija, onamo Rosija, Rumenigija, Bonjeka i ne znam šta, a ja se zakačio za Engleze, više iz nekog tako klinačkog bunta, jer eto, ono kao desilo se, sam bio na nekom dečijem rođendanu, roditelji i svi, gleda se utakmica svjetskog prvenstva 82. u Španiji između Francuske i Engleske i da kompletno svi prisutni od ono klinaca preko roditelja navijaju za Francuze i u meni to kao ja namerno neću za Francuze, ja ću za Engleze. Kontra. Da, pa Francuzi ono kao bili stvarno ozbiljna ekipa, to Platini, Rošeto, Bosis, Gires, Amoroze, znaš, ozbiljan tim. A kod Engleza je bilo tih, ali to sve ovo kao, ovo su deljači, ovo su oni, znaš, kao staromodni futbali, kako se to zvalo, kako su ga etiketirali. Uglavnom ti, eto, ono kao staromodni Englezi, dobiše 3-1 Francuze, favorizovani iz prvog napada Brian Robson, koji mi u tom momentu meni postao ono što je danas klincima Messi, Ronaldo ili ko već, kao onom sve mi je bio Brian Robson. 3-1 su dobili Englezi, dva dao Brian Robson, jedan dao Paul Mariner,
i ja sam se od tada nekako uvatio za Engleze. Namestilo se da u porodici ovaj Čaletova sestra, rođena tetka, završavala, u stvari završila englesku jezik i književnost, da je često putovala u Englesku, da je išla tamo i na te studentske razmene, to govorim sve taj sam početak 80-ih, da je išla ovaj, u to vreme popularno bilo to kao babysitting, da ideš tamo pa u porodice pa brineš o klincima i ne znam, kao neka ono pomoćnica. Work and travel fazon. Da, pa taj fazon, ali su to bili ti poslovi, pogotovo za žensko. Ovaj, i ona se meni tada tog išla je sa kumom zajedno često za Londone, su zajedno studirale i kao dobio sam i majicu pred svetsko prvenstvo u, ovaj, u Španiji 82. sa tim kao Bobby Bulldogom. I nekako mi je sve to nekako, eto, jedno na drugo se nadovezivalo, znaš, kao stalno se nekako ti Englezi, pa Englezi, pa Englezi. U to vreme, ovaj, početkom 80-ih, dosta fudbalera sa naših prostora je igralo u Engleskoj. Da, otišao je Golac, tako. Pa, okej. Okay, Golac, kao, Antić. Bili Golac, Antić, Borota, bio je Pižon kratko u Arsenalu, bio je Nikolić iz Zvezde u Manchester Unitedu i Boltonu, bio je, ne znam, Miročević iz Budućnosti, igrao takođe u Engleskoj, bili su iz par igrača iz Hajduka i Veleža, ne znam, koji su igrali u Swansea, u Sheffield Wednesday, u Noriću, ne znam, od, znaš, kao, u jednom periodu, odjednom kao, ej, 10 fudbalera sa prostora koje si znao iz, ono, sa, kao iz albuma sa sličicama ove naše lige, tadašnje jugoslovenske, odjednom su svi ovaj završili na ostrvu. To je ta neka sezona 81, 2, 3, 4, znaš. Ovaj, i onda su uvek sve što si ti od sporta imao na televiziji, to se baziralo na sportskom pregledu i ok, indirektu ponedeljkom, sportski pregled koji je nedeljom imao onako dobrih jedno pola sata sporta. Sportske novine? Kako? Kaže, sportske novine, bilo nekih priloga u sportskim novinama? Ne, bilo je, ali kao emisija na TV-u gde te čekaš ono, ovaj sportski pregled da vidiš izveštaje sa svih domaćih utakmica prve savezne lige i onda kad prođu ovi takozvani mali sportovi, zadnji blok je bio blok međunarodnog fudbala, odnosno međunarodnog sporta i tu su obavezno ovaj, bili snimci sa utakmica iz Engleske. Baš zbog velikog broja naših igrača koji su tada igrali tamo. I onda smo se kao, eto, ja kao dete, pa čekaš, pa gledaš, pa ju da vidim šta je uradio Golac, je, kako je Borata igrao za Chelsea, je, kako je Antić, šta je, gde je bio u ovome Lutonu, pa ne znam, ovaj, pa onaj. I to su bili neki prvi susreti sa engleskim fudbalom stvarno, gde ja, nošno, kao koliko ste imao pojma, koji je klub odakle, znao si ih 7-8 da ih nabrojiš, znaš, kao Liverpool je u to vreme harao ono, evropskim futbolom. I to se otprilike svodilo na to, sad sam ja bio dete 8-9 godina tek tada, ali je to bilo, znaš, kao, kad me neko pita šta, e, ovamo se zna za koga, a ovo strani futbol, svi su vrtili da vide gde su Brazilci, aha, evo ga Maradona, gde je Maradona, gde je, ne znam, Platini, a ja sam tražio, ono, ne znam, u albumu da nađem Engleze, da probam da pročitam taj, ono, prezimena, nisam ni znao kako se pravilno ni čitaju, ni izgovaraju, pogotovo što u domaći štampi koja je bila ćirilična, konkretno Sport, dnevni sportski list koji ne izlazi neko vreme već, ugasio se, jako puno je bilo grešaka u tom kao izgovaranju, u stvari, znaš, kao kad ona piše ćirilicom za fudbalera škotske reprezentacije Richarda Gaffa, oni su pisali Gouch. Znaš, sad čovjek nikad nije bio Gouch, ali mi nismo znali, nego kao, ej, pročitaš u Sportu Gouch, pa valjda je Gouch. Znaš, to se prihvati, da. Pa, znaš, kao, znači, ta sad, kao, aj, koga zanima desni bek škotske reprezentacije, znaš, pored svih onih imena koja su igrala u drugim reprezentacijama. Ovaj, tako da, eto tako, ono, nisi znao ni kako se šta pravilno piše, ni kako se šta izgovara, ali si nekako tim, tom naivnom dečačkom, znaš, kao strašću, eto, kao, kačio se na Engleze. I onda je
nekako logično iz tog nekog klinačkog bunta, tamo peti, šesti razred, kad si se zakačio za prvu neku muziku, da kažeš, ej, ne slušam ono što roditelji puštaju kod kuće i što svira na radiju, ukačio sam se ono preko drugara koji su bili godinu, dve stariji od mene, ovaj, na punk muziku i sve se nekako počele, kockice se sklapaju, znaš, kao sve je gravitiralo ka Engleskoj. Jel ti tad kad donosila iz Engleske neke časopise, fanzine, magazine? Ne, ništa tog tipa, znaš, ja za to nisam ni znao, za postojanje toga, znaš, ti si tad treći, četvrti osnovne, sećam se eto te majice koju sam imao i kao bio glavni ono u kvartu to leto, ali ono, ne znam, u mašinskoj školi igraš fudbal, pa leto 30 stepeni, skineš majicu, napraviš stativu od majice, mi se razbežali da pijemo vode, a ono, pozaboravljali te majice, vratili se posle pola sata, majice nema, nema ni jedne majice, ja plako ko kiša. I još onda kad sam video na jedan kadar je bio kad je Engleska igrala tu na tom istom prvenstvu s Čehoslovačkom, zoomirali su navijače Engleske i ista ta majica je bila u publici, ja ono rekao, majko mila, jedna je majica koju ja sam imao, a imao sam jedno dva meseca možda, a više je nema, znaš, tako da eto, nije se i nimalo, znaš, kao sad novaca, niti sam ja ono bio sad strastveno u tome da sad kao, ej, moraš mi doneti, ne znam, ovo, nisam ja ni znao šta tamo izlazi od, šta znaš ti sa 8 godina, jel, 9. A kako si odredio navijačku pripadnost klubsku? Pa to jel isto opet uticala neka majica, šal, nešto tako? Ne, pa tu je onako deda i otac su odredili, ovaj, znaš, kao dosta sam sa dedom provodio kao mali, on me je dosta čuvao, vodio u školu, piju, znao se ritual, ono kao čitanja novina, seckanje. Ja sam voleo od starta nešto, ej, znaš, kao kupovalo se, jako puno je se kupovala dnevna štampa, bilo je najnormalnije da svakog dana imaš po dvoje, troje novina u kući, da se obavezno kupuje i Sprint, hrvatski, u stvari tad je još uvijek bila SN Revija, posle Sprint, pa i Tempo, i ne znam, deda koji je bio strastveni igrač Sportske prognoze, on je redovno dolazio kući sa, to je tadašnji kao časopis, u stvari nije časopis, nego list za sportske igrače Sportske prognoze koji se zvao Eho. Tu su bili svi ti kao, znaš, kao parovi ovamo namo i onda bi mi to razapeli šestoro novina na velikom stolu, pa pravili neke tabele i ono kao znalo se, dede i Čale navijaju za Partizan, znaš, kao nisam ni dolazio u, niti se pitaš da je zašto je to tako ili ovo ono, nego je nekako ti je, znaš, kao došlo samo od sebe. A s druge strane i tu mi je bilo ono tog nekog buntovnog, većina navija za, ne znam, Zvezdu ili koga već, ja ću da budem kontra, znaš, tako da mi je nekako uvijek u svim tim, neću navijati za Francuze za koje svi navijaju, ili Brazil ili Argentinu, ja ću za Engleze, neću navijati za Zvezdu za koje svi navijaju, ali kažem, iz kuće je to sve poteklo. A deda je bio, znači, strastveni navijač Partizana? Deda Crnogorac, kompletna porodica je kolonizirala u Vojvodinu iz Crne Gore, ja sam rođen u Novom Sadu. Zanimljivo da je to u porodici koja je imala, ne znam, devetoro dece, šestoro braće, tri sestre. Njihova deca kad su se rađala 60-ih godina, oni su davali, braća ta i sestre su davali imena toj deci po tadašnjim fudbalerima Partizana. To je verovatno i logično obzirom da je Partizan 60-ih osvajao, ovaj, u nizu, ne znam, tri titule, posle i četvrtu u prvih pet godina 60-ih godina i stigao do finala Kupa šampiona. Tako se moji ti neki stričevi zovu, ne znam, Srđan, Zvezdan i Zoran po braći Čebinac i po Miladinoviću. I to kad sam ja pričao sa njima, kao, oje, otkud ta imena? I iako je taj Zvezdan je Zvezdaš, ali on zna da kaže, ja sam nazvan po fudbaleru Partizana. Tako da je jednostavno se, eto, to tako nekako namestilo, da je cela porodica ta starija, deda tih, da su svi ono bili Partizanovci mahom. Ste vodili na utakmice?
redovno smo išli, znaš kako, u ono vreme uopšte nije bila jeftina zanimacija otići za Beograd. Mi smo, ja sam odrastao u porodici gde smo ono, do moje 13. godine smo bili podstanari, živjeli u 30 kvadrata, Keva i Čale radili po smenama, zato me i deda najviše čuvao, i mi smo, znaš, kao, ja nisam, ne, to je ono kao jednom godišnje, ako se ode u Beograd, da se prošeta Kalemegdanom, ne znam, Knez Mihajlovom, ako je neki sajam, da se obiđe sajam automobila, to se sećam, dok ja nisam ono kao baš zagrizu u fudbal debelo, Čale me je tek tad sa nekih ono 10-11 godina odveo prvi put u Beograd na utakmicu. A išao sam redovno na sve žive male ove stadiončiće i terene po Novom Sadu, jer je Čale 70. godine igrao u par lokalnih ovde novosadskih nižerazrednih klubova, pa smo gledali i Želju, i Kabel, i Slaviju, i Novi Sad, i naravno Vojvodinu, i sve si njih smatrao lokalnim klubovima i bilo ti drago da svi oni ono kao pobede i da ostvare ono kao zapažene rezultate. I tad smo baš pratili, znalo se, kao gledaš treću ligu zbog Slavije i Kabela, gledaš drugu ligu zbog Novog Sada, gledaš kako je Vojvodina prošla, daj nek Vojvodina pobedi gde god može. Redovno smo išli na stadion Vojvodine, gledali sve žive i kao uvek navijali za Vojvodinu, ok, osim protiv Partizana. A eto, Partizan kad god je dolazi u Novi Sad, to je bilo kao najnormalnije da, znaš, kao tebe deda vodi, ja nosim, znaš, kao zastava crno-bela, sve po redu, ideš na istok zapad, drugačije vreme bilo. I su postojale neke pionirske članske karte za decu, pa su lakše ulazili, pošto se znalo to da nekad su vojnici mogli da uđu jedna posebnu tribinu. Bile su, da. A evo sad imamo taj primjer da pojedini fudbalski klubovi insistiraju na tome da deca i đaci idu na određenu tribinu i da imaju besplatan ulaz. Bilo je to sve, znam da i u Vojvodini bilo, da drugari koji su vojvodinaši, oni su imali te neke kao članske pionirske karte koje su ujedno bile i ulaznica, pa je bilo dovoljno da se pojaviš sa tom kartom i da imaš bilo kakvo crveno-belo obeležje i mogu se da ulaziš na stadion Vojvodine besplatno. Bilo je to i u ono, Beogradu i u drugim gradovima. Mislim, jednostavno u ono vreme stvarno je ono fudbal bio ono tema u svakom domu. Znači, o čemu se pričalo, ja mislim da je svaka ono, maltene porodica u kojoj je bilo muške dece se bavila fudbalom. I to tim domaćim jugoslovenskim fudbalom. I bilo je najnormalnije da ti u Novom Sadu, ja kad sam se preselio na novo naselje 87. bilo mi je ono zanimljivo što sam od ono, ne sam, bliskih 10 drugara imam petoricu Hajdukovaca. I to ono kao trojica koji su svi su rođeni u Novom Sadu, a trojica koji su Srbi bili, znači ne, i nikakve veze nisu imali rodbinske sa Hrvatskom, ali su kao navijali za Hajduk, znaš, kao i to bilo najnormalnije da se navija za Hajduk. Da, to smo imali čak i priliku da vidimo u nekim ranim izdanjima nekih fanzina gde su pričali o tome kako su, na primjer, ne znam, iz Vranja navijali za Rijeku ili obrnuto, tamo, ne znam, iz Mostara za Partizan ili ne znam iz... Dobro, Partizan i Zvezda su imali navijače bukvalno... Da, širom Jugoslavije. Širom Jugoslavije i... Takođe i Hajduk, koji ima ono dosta navijača po Srbiji, u Beogradu posebno, a kažem ono kao u Vojvodini je bilo, znaš, kao koja je mešana sredina, dosta i Dinamovih i Hajdukovih. Znam kad god sam išao na stadion Vojvodine da gledam Vojvodinu protiv hrvatskih klubova, da je bila onako ne mala grupa navijača na severu, koja je, tad su gostujući dolazili, odlazili na sever, koja je navijala za gostujuće ekipe. I tu se ono znalo kao, ej, zastava iz Petrovaradina je tu i kada igra Hajduk i kada igra Dinamo, znaš, oni su svi navijali za hrvatski klub. Tako da, drugo vreme je bilo. Osim tih zastava koji se spomenuo, neizostavan detalj na fudbalskim utakmicama bili su i tranzistori. Oni ručni. Jer si imao primjerak svog tranzistora koji si nosio? Naravno, to je ono bilo kao danas što nose mobilni, muškarci su imali tranzistor. Ovi stariji zaposleni u akt tašni se obavezno nosio tranzistor. Mi klinci smo, znaš, kao, to ti je bilo kao da danas dobiješ kompjuter. Znaš, kao, poredilo se sa laptopom. Ej, kao, u ono vreme to je bio tranzistor.
Mala spravica, jel, za ove mlađe koji ne znaju, radio gde su se redovno slušali prenosi i mislim da pogotovo nama, ono mlađima, je samo za sport i služio da bi ono kao ispratio dešavanja i ti kombinovani radio prenosi fudbalskih utakmica prve savezne lige, ono u čuvenoj emisiji Vreme sporta i razono, gde je ono nešto po čemu kao pamtiš detinjstvo. To je čak i dokumentarno nekim filmovima gde smo imali u tesnoj koži onaj moment kada idu ti multi radio prenosi. Da. I tu je bilo ono kao onako komocija da ti prenosiš lupam utakmicu Sarajevo Vardar, ali da nema nikakvih problema da ako se nešto desi u Zagrebu na utakmici, ne znam, Dinamo Čelik, da će onaj iz Zagreba prekinuti kolegu iz Sarajeva. Tačno si po huku i po ono, ne znam, kad krene da krči, znao si već da se menja nešto. Da se nešto menja i već si mogao da naslutiš gde se to dešava. Ovaj, tačno po zvuku si znao da li je Split, da li je Rijeka, da li je, ne, pa onda kao igra tvoj tim negde. Pa kad ona javlja, na primjer, ne znam, penal u Sarajevu, znaš, kao penal u Sarajevu, aha, ne čuje se glasan huk, znači da je penal za gostujuću ekipu, kao ju dobro je, ili, znaš, po tim raznim nekim kao zvukovnim momentima si mogao da provališ iz prve o čemu je reč. A je bilo nekih strahovanja kada dođe do tih promjena i onda imaš određenog reportera koji prenosi. Pa dešavalo, pa pukne veza, razumeš, pa ono, znači, oni su svi uključivali telefonski, pa on ti javlja penal u, ne znam, Tuzli, pa dok je ono da, dok ono, priključi sve to. Dok sve priključi, prošao i penal, ne znaš ni šta se desilo, a ovaj nema pojma da se bio isključio, da nije bio u programu punih minuti i po ili koliko već, pa dok ti ne skontaš kao, ej, šta se tu stvarno desilo, znaš, kao prođe. Ali to su sve bile neke, eto, čari onog vremena, danas to sve nezamislivo, jel, ali ovo, eto, ono kao... Jel se razbili radio uređaj na stadionu, kod danas televizor? Znaš kako, bilo je da ti na stadion Vojvodine jako puno ljudi gledaš koji sede, gledaju, prate Vojvodinu, a imaju tranzistornu uvetu. Znači, slušaju, nema veze što on navija za Vojvodinu, znaš, nego jednostavno je to bilo ono, bukvalno kao evo što danas gledaš kako ljudi gledaju utakmicu, ne znam, kao Vojvodine i Napretka ili Partizana i Voždovca i kucaju poruke, jel tako? Gledaš ih da drndaju telefone. E, tako je onda bilo najnormalnije da ti je onako jedna ruka prilepljena na uvo i da gledaš ovde šta se dešava, slušaš tamo. Ja sam ko klinac, prvi rad, taj tranzistor koji sam dobio za rođendan od dede, zafrljačio na pola mora baš zbog nekog ono neverovatnog promašaja Mancea pri 0-0 u 89. minuti. Kako su roditelji reagovali na to? Dobro je, znaš šta, pa pretpostavljam da nije bila jeftina stvar. Bio sam sa babom, pa kad sam došao kući, kad smo se vratili, pa rekao dedi da nema više tranzistor, a on onda onako, znaš, kaže, u kakvi smo formi, treba će ti bar 10 tranzistora ako tako nastaviš, znaš, u te sezone. Ali eto, naprijed, zanimljivo, ja sam ono kao bacio tranzistor, bili smo negde u Istri na moru, to je 84. A da ja do sutra, dok nisam došao, putovali smo tu noć ili sutra ujutru kući, sad ono što kažeš jako je davno bilo, bukvalno 24 časa nisam znao kako se utakmica završila, ali ne znam koga da pitam, znaš, kao tamo ljude ne zanima. Ono, troje njih u hotelu, kako igrala Rijeka, kako igrao Hajduk ili Dinamo, Zabole i Ćoša, kako su igrali Partizan i Vojvodina. A ja u 88. kad sam bacio tranzistor, ja ne znam kako se završi, ono, preostala 3-4 minuta, kako su protekla. Tek kad sam me dočekao Ćale na železničkoj stanici, prvo pitanje je kako smo igrali, razumeš, pa mi rekao je završeno 0-0. Tako da, ili je bilo onih varijanti, kao igraju se produžeci u kupu, ti ideš ujutro u školu, večernja utakmica, znaš kao, moraš na spavanje, nema priče, znaš kao, pa kad ćeš saznati kako je završena utakmica. Koju utakmicu pamtiš iz tog perioda i da li je bilo bežanje škole da bi se otišao na stadion? Znaš kako, mnogo više pamtim taj period i mnogo slikovitije nego... Sad ću lupiti neku utakmicu od pre 3, 4, 5 sezona.
ajde, ovo što je bilo u posljednjih pola godine mi je u friškom sećanju, pa znam gde sam bio, šta sam gledao, a sada me neko pita kao, ne znam, ej, Partizan, Mladost Lučani iz 2018. morao bi dobro da vratim film, da se setim šta je, ko je. A taj period, to no 80. druga, treća, pa do raspada Jugoslavije, tih nekih 8-9-10 godina, znaš, kao ja sam znao sve na pamet, znao, ono, ja sam pisao rezultate, imao sam te, eto tako, to nekad strast da svaki rezultat upisujem, da sastav Partizana, rezultati tog kola i tabela, prepisivao sam iz novina i ja sam te sveske neke vodio od 85. godine i dan danas to vodim, ima tih svezaka 20, razumeš. Meni je interesantno kad nalazim na internetu razne fudbalske ulaznice iz tog perioda, da, gde ljudi su na licu mesta zapisivali na ulaznicama rezultat ko je bio strelac i u kom minutu je pao gol. Pa da li na licu mesta ili su sutradan, znaš, kao prepišeš iz novina, ovaj, ali da, na poleđini ulaznice najnormalnije se to pisalo, a ja sam sve te ulaznice od najranije kad sam otišao prvi put skupljao, lepio i uz svaku ulaznicu pisao sve te osnovne generalije plus neki moj mali, onako u dve, tri rečenice, moj neki doživljaj, da li lični, da li, ej, ovo je golčina, volej i takav, ili fenomenalna akcija, ili poništen gol zbog toga i toga, ili ne znam, nešto zanimljivo, da, se desilo, sa desilo na tribinama ili kako već, tako je. U tom periodu već kreću ozbiljno da se organizuju navijači na raznim tribinama i kreći sa izradom navijačkih i zastava i transparenata i ceo taj navijački kolorit poprima jednu drugačiju dimenziju. U tom periodu, kada pogledamo slike, možemo da vidimo i pojedine šalove italijanskih i engleskih klubova. Mene zanima kako su ljudi u tom periodu, obzirom da nije bio internet, da nije bilo društvenih mreža, da su teško komunicirali sa ljudima koji su sa strane, dolazili do tih navijačkih rekvizita. Pa znaš kako, i kako, na primjer, ti si, pretpostavljam, sigurno imao neki, mislim, šal koji ti je bio veoma dragocen i značan, kako si došao do njega? I ko je bio u pitanju? Meni je tada, živeo sam vrlo blizu železničke stanice do 87. I u sezoni kad je Vojvodina igrala tu sezonu u kojoj je ispadala iz prve lige, jedina sezona kad je Vojvodina ispala iz prve lige, sezona 85-6, mi smo na svaku utakmicu na stadionu išli nas tako 10, 15, 20 drugara iz kraja, vrlo mladi smo bili, to je se uzrast bio od 10 do 12, 13 godina, znači to, četvrti, peti, šesti osnovne. Najnormalnije je bilo da te roditelji puste, da si ti ceo dan na polju, da dođeš kući samo da jedeš i da se presvučeš. Ja sad stvarno ne mogu da zamislim iz ono kao današnje perspektive, ono kao i toga da što sam ja roditelj, ok, imam čerku, ali sad da imam sina koji ima 12-13 godina, da li bi ja puštao sina od 12-13 godina samog da ide to, tako kao, ej, ide tata na utakmicu, znaš, kao, malo mi, ne, znaš, kao, jednostavno je drugo vreme bilo. I mi smo znali tačno, ej, kao, super, non stop smo bili napolju, non stop smo igrali fudbal, non stop se pričalo o fudbalu, i znalo se, aha, ko nam dolazi sada u Novi Sad, dolazi i Dinamo. I super, odeš do železničke stanice, vidiš, raspitaš se kad je red vožnje, kad stiže voz iz Zagreba, i nas tako desetak, 15 klinaca, znali smo da čekamo taj voz iz Zagreba, samo da bi videli protivničke, gostujuće navijače, jer nam je to bilo nekako, ej, fascinantno, evo ih stižu, pa ih prati, ne znam, policija, pa ih, ne znam, ima toliko, ono, ne znam, dolazak navijača Partizana i Zvezde, to su bili, bukvalno svaki voz koji stane u Novosadsku stanicu je bio pun navijača i Partizana i Zvezde, jer su dolazili sa svih strana. Ali ovo kao kad je dolazio Dinamo, kažem Dinamo jer njihovih je navijača dolazilo više nego Hajdukovih, što je i logično jer je Zagreb mnogo bliži nego Split, to je nama bilo kao, ej, i onda kao dečica ideš za njima, pa znaš, kao Partizan ima, pa gledaš, ju, vidi, ova ima, ne znam,
kapu Juventusa, jao, vidi šta je ono, pa pokušavaš da provališ šta piše na tom šalu, jao, ova ima neki šal, šta piše na šalu, pa na, kao, šta znači Swansea, razumeš, nemaš pojma da pročitaš Swansea. Ovaj, ne, sve ti je to tako bilo, onako, dečački naivno, da otkrivaš, da saznaješ, normalno se moglo putovati u inostranstvo, ljudi koji su, znaš, kao taj tadašnji crveni pasoš je stvarno bio poštovan u svetu, ti si bez vize išao gde si hteo. Da, pri tome je bio mnogo veći standard. Tako je. Ovaj, najnormalnije si išlo u Italiju i ti prvi neki šalovi su dolazili iz Italije i naravno iz Engleske. Ovi koji su bili stariji od nas išli, isto volili fudbal, išli putovali, donosili su od preko. U to vreme Novi Sad i Norić bile su tesne veze dva grada povratima i često su deca iz Engleske, iz Norića dolazila ovamo i obrnuto, išlo se u uzvratnu posetu. I u jednoj takvoj poseti 85. 6. je od mog najboljeg drugara iz tog ovaj perioda, brat rođeni koji je 67. godin, što on je putovao u Norvič kod tog svog domaćina tamo i onda je taj Englez dolazio, Richard se zvao, dolazio kod njega. Tad kad su ti Englezi došli ovamo u posetu, nas gomila klinaca, ono, fascinirani, jao, ajde idemo da vidimo prave Engleze, oni su im organizovali neko druženje u mašinskoj školi, ovaj, tu u Novom Sadu, i sad smo mi očekivali, jao, sad kad se pojave svi Englezi u dresovima, znaš, kao, a oni došli, jao, mi se razočarali, kao, jao, pa vidi, niko nije... Da, normalno obučeni. Znaš, oni došli normalno obučeni, nemaju pojma, a mi kao, sad stojiš tu oko njih, pa ne znaš ni jednu reč da bekneš, pa vikneš Arsenal, pa vikneš, ne znam, Liverpool, pa Manchester, pa ovo, ono. Ovaj, uglavnom je taj vlada, brat od tog mog druga Gerija, došao iz Engleske i doneo je svojim drugarima par dresova i nekoliko šalova. Ja sam bukvalno svaki drugi dan kad sam išao kod njega, on kao, daj, samo da gledam šal. Sećam se ono kao šal Arsenala, šal Nottingham Foresta, dres Manchester City-a. Pa meni je to bilo ono kao, ej, da nabavim nekad, negde, jedan ta, bilo kog kluba, bilo šta, bilo, znaš, kao, to bi mi bilo, to je to. Proći će tu još 2-3 godine dok ja nisam se dokopao svog nekog prvog šala. Umeđu vremenu, znaš, kao, kako stariš i sa, s godinama upoznaješ i starije i ovamo, onamo, i uključuješ se mnogo više i u priču i upoznaješ i navijače koji idu i za Beograd i na gostovanja i na Vojvodinu redovno i prate Vojvodinu na gostovanjima. Znaš, i kao, i onda si skontao da tu jako puno ljudi ima koji prate i šta se dešava napolje i na toj navijačkoj sceni i nekako ti je ceo taj ono trip drugačije. Sve to bilo, znaš, kao, potpuno ludilo. A pamtiš prvi šal koji si, dobio? Da, da, da. Ovaj, meni je bilo kao, daj bilo koji engleski, bilo kad, kad se ocelio na novo naselje te 87. I sad upoznavanje novih drugara. Ja sam promenio školu i onako vrlo brzo se uklopio društvo. Jedan od drugara iz tog ovaj novog društva, kao, ma, kao, šta, kao, Englezi, moš misliti, pa kao, meni brat od, ne znam, tetke ili čega, poživi u Londonu, kao, keva i tetka idu tamo za novu godinu, pa ako hoćeš mogu im reći da ti donesu neki šal kad već toliko kukaš za šal. I meni je to bilo ono kao, jo, da, to je sad, ne znam, lupam, septembar, i više mi nismo spomenuli te šalove i odlazak njih, tih žena tamo kod tog dečka. Samo znam ono kao, jednom, da li je to tu negde oko nove godine, one su išle tamo za te božićne praznike, taj Sale me zove, kaže, ej, došla mama iz Engleske, evo, donela je šalove, pa kao, aj, dođi da izabereš. Šta da izabere? Ja došao sad kod njega i sećam se, on raširio na krevetu 6-7 šalova londonskih ekipa, brat njegov je tamo kupio i sve različite. Majko, rođene, sad ja treba da izaberem šal. Znači. Ovaj,
I sad je bilo kao, da li West Hamov, da li Chelsea, da li ovaj, da li onaj, a on će uzeti Chelsea, aj dobro, ajde ja ću West Hamov, a ovaj je uzeo već, mi se razgrbili, sad ja bi sve da uzmem, ali sad ne može, zna. I vrlo brzo poslije toga, ja ostanem bez tog West Hamovog šala, igrali su Vojvodina Zvezda, to je proleće sezona kad se Vojvodina vratila u prvu ligu, godinu dana pre nego što je osvojila titulu, 87-88, neki početak aprila. U to vreme je već onako u Jugoslaviji ozbiljno bilo kao da je poljuljano bratstvo jedinstvo. Da, već krenuo taj nacionalizam da izbija na pošinu. Da, uveliko, ali je to taj neki period kada je među navijačima bilo ono najnormalnije da ti na tribini, da svako drugi nosi strani šal. Razumeš, da li engleskog kluba, da li italijanskog, da li nekog trećeg. Znaš, bilo je nemačkih šalova, ko je gde šta imao opciju da nabavi, to se nosilo. Znaš, kao ono na partizanovim utakmicama, znam da je bilo Rosenborgovih šalova jer su bili crno-beli. Da su se nosili šalovi Šturm Graca, također su bili crno-beli. Znaš, kao nešto, eto, grobari se vezivali, pa daj, nije bitno čiji je šal, koji je, samo neki crno-beli, jer ti u to vreme nisi imao da kupiš šal na kojem piše Partizan. Niti da kupiš šal s natpisom Zvezda, Vojvodina ili bilo šta. Imao si one klasične prugaste koje su nam štrikale ono mame i babe, ili u sportu da prodajući sportske odeće Sport da kupiš te iste takve jednoobrazne prugaste. Da, to su bili prugaste. Oni dresovi, ali tako, isti kao i za Zvezdu i Partizan, crveno-beli, crveno-beli sa zvezdicama. Sa zvezdicama, ali si mogao da kupiš i šal dosta dugačak, lepo ono mašinski štrikan sa dugačkim resama, bio je da se kupi i crveno-beli i crno-beli, i onda je to nešto krajem 80-ih se pojavio i neki onako sa vodoravnim prugama i nekim malim isprintanim onako u uglu Partizan, Zvezda i koji su još klubovi bili i Vojvodina. I onda je, znaš, kao masovno su se nosila strana obeležja i u to vreme, to polovina 80-ih, masovno pojava navijačkih grupa gde su se svi ugledali na strane navijače i davali svojim grupama ono nazive italijanski, po uzoru na italijanske i engleske, uglavnom italijanske i engleske navijače. Imao si tako, znači, ono, i Red Devils, i Zulu Warriors, i ovamo, ne znam, Komando, i ne znam šta sve nije. Antačipal si to. Pa da, sve su bili ono strani nazivi. Uglavnom, tad je nešto nekom sinulo, aha, nema više stranih obeležija, mi smo Jugoslavija, može se nosi samo jugoslovensko obeležje, ili to Partizan, Zvezda, Vojvodina, Dinamo, Hajduk. I na toj utakmici u Novom Sadu između Vojvodine i Zvezde, april 88. sećam se gola Krivokapića, 1-0 je pobedila Zvezda golom u 87. minuti. Krivokapić je posle igru u Madervelu. To je bila prva veća bakljada i viđena u Novom Sadu. Navijači Zvezde su upalili 10-15 baklji. Do tada je sve bilo ono kao incidentno jedna ako se upali nekad negde. Tad je bilo na ulazu u stadion da su panduri oduzimali sva strana obeležja. Bukvalno sve. Ko je imao kačket, zastavu, šal, uzimali su ljudima. Sećam se ulazak na taj stari Vošin jug. Kad sad gledaš ono kao... To je tako, kao, tribina bila bliže pored, zapadu. Da, bliže zapadu, pored kućice koja je tada bila sve srušena. Pored stare kućice, tribina bliže zapadu. Ulazilo se tačno tu na tu rešetku gde je sad neka blagajna. Sećam se veliko ćebe i dve kutije, onako od, verovatno od televizora ili čega, puni šalova. I ovaj meni uzima kao, mali, daj to, ja suze u očima, pa rekao, pa moja mama je to platila, ja to ne... Molim vas, nemojte, znaš, kao za malo batine da dobiješ tu, ajde, kaže, ulazi unutra, a šal ako ti treba, dođi sutra po njega u policiju, pa ćeš uzeti svoj šal, kao, dođi s roditeljem. Kako si to podneo? To me interesuje. Šta kažeš? Kažem, kako si to podneo? Moja katastrofa, čovječe, prvo celo poluvreme sediš tamo, nije mi ni do čega, suze u očima. Ne gledaš na terenu, ne radiš to kao... Pa ne ništa, ostao sam bez šala, znaš, kao, nemam, ne. A nisam ga nosio, eto, ta 3-4 meseca, od nove godine do tog aprila. Uglavnom, ja sutra se čujem sa tim jednim od, ono, burazira od Stričeva, koji je bio na istoj utakmici i kaže mu, a on je zvezdaš, i kaže mu ono kao epilog, i on kaže, jao, pa i meni su uzeli, ne znam da li je rekao Romin ili čije je on imao,
ma kaže, idemo tamo, on je bio punoletan, idemo, ovaj, idemo u policiju, kao, idemo da tražimo. Piro, koja je dobro. I nas dvojica se našli, ja mislim, ne znam koliko je njih otišlo, to je bilo dosta ljudi koji su došli van Novog Sada. Ovaj, koliko je ovih odavde Novosađana koji su ostali bez svojih obeležija otišlo sutradan u policiju i, znaš, kao, koliko je to što ovaj rekao, ej, dođite sutra pa uzmite svoje, uopšte imalo smisla ili je bilo samo da te otkače. Mi kad smo se pojavili na portirnici u Pa Pavla, pita nas taj dežurni, kao, izvolite, momci, pa reko, nama je juče, kao, na utakmici su oduzeli šalove, pa je rečeno da dođemo. Evo, ja rekao, došao sa starijim bratom, ovaj kao, daj ličnu kartu, ovaj dao. Pusti vas unutra. Znaš, čovjek počeo se, ono samo što nije počeo se smeje, kaže, ajte gore na taj sprat, pa tražite tog i tog. Mi pokucali na vrata, ovaj nas gleda, kaže, ovaj, šta, ne, nešto je posprdno bilo, ono, evo ti ovde, kao, on otvori ormar, kad je otvorio ormar, ono sunulo iz ormara, ovaj, gomila svega, znaš. I kaže, evo, ova jedna kutija, on tu nešto, kaže, evo, naćete tu, ove ostalo vratio. I ja sad tu čeprkaj, nema tog mog šala, ko zna šta je bilo, ali sad u tom momentu, znaš, ni ne razmišljaš, ni ne gledaš. Mazno, prvi neki Chelsea koji sam našao, burazir isto uzeo neka dva, be, ajte, kada jeste našli svoj, ajde, bešte kući. E, to je tako bilo, znaš. Ja taj šal imam, eto, i danas, koliko je prošlo, 33 godine od tog nekog aprila 88. Ovaj, i danas taj šal mi je, eto, kod kuće, nečije, jel tako, ko je, ovaj, ali sam, eto, kompenzovao za moj oduzet, gde s kim dobio Chelsea. I onda je krenula priča vezana za Chelsea. Ja sam Chelsea kao klinac zbog Borate upamtio, ne mogu kažem zavoleo, nego mi je bilo ono kao simpatično ime i jedno od imena koje nije bilo u vrhu engleskog fudbala, a o kojem se pričalo kod nas. Znaš, kao, svi su se u to vreme kao Manchester, Liverpool, Arsenal, ok, Tottenham, u to vreme bio dobar Nottingham Forest, čak i Ipswich, to su bili neki klubovi o kojima se pričalo, znaš. A Chelsea je bio tada i ispao u drugu ligu, pa se vratio, ali se pričalo o Chelsea-u, jer je Borota, ono, igrač, futbaler, u stvari golman Partizana, branio za njih par sezona i Čala je nekako uvek, kao, da vidimo šta je Chelsea, šta je Borota, znaš. Nekako se namestilo i da u to vreme kad se krenulo to pod navodnicima loženje na Engleze i na strance, da su se navijači Zvezde identifikovali sa crvenim klubovima. Liverpool. Pa uglavnom Liverpool zbog ono kao, znaš, svih uspeha i svega, ali to i Arsenal, jer je i Pigeon bio tamo, ali i Manchester United. A ne, to ono kao grobar, iako Chelsea nije crno-beli, su se nekako ukačili na Chelsea. I to je meni kao bilo, je kad ti pita nego, aha, Chelsea. I onda kad se 86. još na ovaj, u albumu sa sličicama za Meksiko, ovaj, svetsko prvenstvo, pojavio i Center for Chelsea, Kerry Dixon, meni je kao od tog momenta Kerry Dixon omiljeni futbaler ikada u istoriji futbala koji se pojavio, znaš. Tako da sam se, eto, nekako tada kao Chelsea, ali ti ne znaš ništa o tom klubu, nijednu info, jel nemaš gde da pročitaš, ne postoji informacija u novinama osim kao, e, ono, Chelsea Millsboro 0-0, i to je sve što znaš o Chelsea-u, nema sastava tima, ne znaš ko igra za taj klub, nego, eto, da nisam pročitao u albumu sa sličicama da ima neki Kerry Dixon, plavokosi centarfor, da iz Chelsea-a ne bi znao ni jedno ime. Ali, eto, mic po mic, pa si, znaš, kao, došao do tog nekog, do nekih informacija. Kako su krenule godine da idu, ovaj, tako je došlo do raspada Jugoslavije i samim tim te ih krizne godine koje su pogodile ceo ovaj region ovde, gde ljudi nisu mogli da normalno funkcionišu, gde im je bio rat u kući, ali između ostalog imali smo te sankcije, bilo zabranjeno odlasci u inostranstvo, koje imao pasoš neke druge države, mogao je da putuje. Eto, ti si tu i kako si na sve to gledao, da u momentima kada možda treba da najviše proživiš, imaš najviše slobodnog vremena, ti si zatvoren u Srbiji i osuđen na TV Ligu šampiona, između ostalo. Pa eto, to si dobro rekao, mi smo generacija koja je, bukvalno nam je ta jedna decenija
pojedena. Ja sam u to vreme onako intenzivno se dopisivao i taman je krenulo to i dolaze nam drugari odavde i mi idemo tamo i gostovanja i fudbalska, a i odlasci na koncerte. I počeli da dolaze strani bendovi u, ovaj, u Jugoslaviju. Dosta tadašnjih velikih imena, mislim velikih, iz tog nekog ono kao punk hardcore sveta su svirala u Sarajevu, Ljubljani, Zagrebu, dolazili u Beograd. Da ne nabrajam, eto, pomenuću par samo, ne znam, od Spembrca preko Slapshota do Mega City Fora, ne znam, All u Zagrebu, Ljubljani, Youth of Today. I ono kao taman je krenulo umrežavanje sa ekipama iz drugih gradova po fudbalu i muzici. Ja sam imao jako dobru ekipu u Sarajevu koje sam upoznao u Novom Sadu. Oni su došli na neki dvodnevni punk festival koji se održava u februaru 90. godine. I tad smo se sprijateljili i bukvalno ono do narednih godinu i dve, dok se nije raspala Jugoslavija, dva puta Željezničar gostovao u Novom Sadu, oni su mi dolazili u kuću. Ja sam išao u Sarajevo, pošto sam imao rodbine na Palama, svaki letnji i zimski raspust, pa sam eto imao sreću da gledam dva puta i sarajevski derbi u ono vreme pre rata, 90. i 91. Znaš, kao dolazi, stizali fanzini sa svih strana, znaš, kao upijao si informacije i kao jedva čekao da još malo odrasteš, da napuniš tih 18 godina, da imaš svoj pasoš, da ne mora roditelj da te vodi bilo gde, nego da kreneš i da ideš na utakmicu gde hoćeš i da odeš na koncert. I znaš, kao taman si krenuo tim, da kažeš, punim plućima da živiš, kad je 91. ja sam tad imao 17 godina, kad je sve stalo i sve puklo, i odjednom onda kreće to što kažeš, i sankcije i ono rat, i da ti uđeš u prodavnicu i da u prodavnici tri reda bude samo topping šlag i nema ništa više. Znaš, da treba... jedan dan jedan dinar vredi toliko, sutra toliko, da izgubi vrednost. Ne možeš više povatati, da znaš, kao da svaka kuća ima na terasi ono pet fricovki u koje se ilegalno švercuje ono gorivo da bi imao da se preveze, ono da roditelji odu do posla, ili znaš, ono kao kakvo crno, kakva crna, ono kao odlasci negde dalje ili bilo šta, znaš, nisi imao ni kinte ni ništa. I odjednom ono utakmice kojima je prisustvovalo između 15-20 i više hiljada gledalaca protiv Osijeka, Rijeke, ne znam, da ne pričam Dinamo, Hajduka, Zvezde, Željezničara Sarajeva, tebi zamenjuju mečevi sa Bečejom, Kikindom. Naravno, ne podcenjujem ni jednu ovu ekipu, ovaj, znaš, kao jedinstvo iz ne znam odavde, i kako se zvali više ni ne znam, ono pola tih ekipa je, da, Proletar Zrenjanin, ko je to bio, znaš, ok, Proletar je čak i ono kao velik bio klub, ali od tih ovaj prolazni, znaš, kao tebi odjednom ti se neka velika jugoslovenska liga u kojoj je OFK Beograd nije mogao da se izbori da bude standardan prvoligaš, i u kojoj si imao osim Zvezde i Partizana eventualno još jednu ekipu od tih 18 da bude iz Beograda. Pred kraj ono rata, ne rata, nego pred kraj raspada, ono, pred početak raspada, odnosno pred kraj Jugoslavije, ti se tek pojavio Rad prvi put, razumeš, kao neki prvoligaš, pa kao je super, evo, ajde još jedan beogradski klub sa Banjice. Ostalo su sve bile, znaš, kao od jednosti, sada te velike klubove iz nekadašnje Jugoslavije menjaju do jučerašnji zonaši. Znaš, kao ekipe koje nemaju ni infrastrukturu, ni terene, ni kvalitet, ni navijače, ni onu publiku. Znaš, kao tebi je bilo ono sinonim za beogradski taj, da kažemo, non-league futbol, ti je bio ono meč Obilić Inđelić. Znaš, ja ti dođeš u situaciju da ti posle pet godina taj isti Obilić bude prvak Jugoslavije. Da. Pod ovakvim, onakvim okolnostima, ali je to, znaš, da ti igraju u prvoj ligi i Hajduk s Liona i Zvezdara i Železnik i Bežanija i Milicioner. Znaš, kao sad, kao aj ti sad reci, je, juče si išao, ne znam, u Osijek, Sarajevo i Mostar, a danas gostuješ na Lionu, Zvezdari.
Čukaričkom ili, ili ovaj Voždovcu, jel? Da, to je period... Opet kažem, znaš, kao ništa ne podcenjujem te ovaj klubove, ali jednostavno je to stvarno bio ono nivo klubova koji su u ono vreme Jugoslavije bili ispod treće lige. To je period kada su u Engleskoj transformiše njihova liga i osniva Premier liga, tako 92. Tako ako je. Se dobro sećam. I kreće fudbal nekom drugom linijom da ide. Mene interesuje, eto, ta Premier liga tada i danas ne može da se uopšte uporedi, pritom fudbal se dosta promenio, ali po nekim ono analizama nekih sportskih novinara, svi komentarišu da je taj period od 92. pa do 2005. možda i najbolji period engleskog fudbala. Između ostalog, u tom periodu intenzivno jača i kaučo, i onda su se ljudi, bar kod nas koji su imali satelitske antene, dvoumili koje prenose da gledaju. Ja pretpostavljam se ti više pažnje obraćao prema, prema Englezima, i interesuje me kada se sve to završilo, znači dešavanja koja su uticala na to da, da se raspada Jugoslavija, taj embargo, kako je posle toga krenulo to da, da ljudi počinju da se vraćaju u normalu, da počinju da prate sport, da počinju da prate fudbal. Između ostalog, u tom periodu si ti pokušavao da, da odeš preko, pa me interesuje sa kojim si se problemima suočavao, obzirom da znam da si par puta odbijan za, za vizu. Ja sam ono kao uz to fudbal i punk, znači sva su mi stremljenja bila engleski fudbal. Znači sve mi je bilo vezano za Englesku i sve što sam uvek me nervilo kao kakav crni Juventus i Milan i ovamo, onamo, što se fudbala tiče. Navijački, naravno, mi smo kuklinci kupovali, redovno sam dobijao Super Tifo, imam ih danas sačuvanih možda i 200. Uvek si imao neke kanale, išli ljudi, švercovali u Trst dok nije pukla Jugoslavija, a i posle toga bilo je, bila je prodavnica u Novom Sadu koja se zvala Sport Machine, nalazila se tu na ćošku Bulevara Oslobođenja i Maksima Gorkog u nekadašnjoj Philipsovoj zgradi. Tu je bilo kao da se kupi dosta tih navijačkih ovaj, suvenira stranih klubova, donosili su robu iz Italije, mogu si da kupiš šal maltene bilo kog italijanskog kluba, dres italijanskog kluba, znalo je često se zalomi i engleskih, ono što su ti ljudi koji su držali taj šop nalazili u Italiji, to su donosili i oni su donosili redovno i Super Tifo za nas nekoliko koji smo to redovno kupovali. Znači kao pratila se navijačka scena i u Italiji i gde god si mogao. I to se sve, naravno, u mnogome kopiralo i na našim tribinama, ali je meni kao ono sve bilo engleska, engleski fudbal, engleska kultura, navijači, sve po redu. Prvi neki dodir je taj odlazak na jednu ekskurziju u Grčku, gde ja ono kao prvi put vidim u izlogu trafike časopis Šut meč, kao šta je ovo, pa posle godinu, dve dana, prvi put uspevam da dođem do tog časopisa i ono kao, ej, pa evo, konačno nešto, znam sad šta tražim, šta ću u buduće kad neko negdje bude išao tražiti. Pa preko tih magazina dolazim do informacija i kontakata sa nekim fanzinima, pa sam počeo da pišem engleskim fanzinima, pa prvo pismo napisao na Chelsea Independent, tamo neke 94. 5. Pa mi se na to pismo javilo par navijača, ja kad sam dobio ono kao prvi badge Chelsea, mislim, znaš, kao ta značkica pin, te neke 94. 5. Mislim da ga niko nije imao u gradu, sličan. I kao, ju, ne, nisam skidao značkicu sa ono, samo sam menjao. I sve mi je bilo kao, ej, jednog dana moram otići, moram otići, moram otići, kako god znam i umem, moram otići na Stamford Bridge, da se dokopam Londona, da pogledam jedan koncert, jednu utakmicu i ne moram više nikad ništa. E, bukvalno je tako bilo. Kad su 95. kao potpisan Dejtonski sporazum, kao kraj rata na prostorima bivše Jugoslavije, odnosno u Bosni, i to je to, ajde, pojavile se prve agencije koje ovaj, kao padaju. Prvo je nešto kao ukinute sportske sankcije, 93. četvrta, pa onda 95. kao to je to.
meni kao ćale, pozajmi novac da uplati školu letnju, ono kao letnju školu engleskog jezika da idem u London. Ja se u to vreme dopisivao sa jednom, ona je 5 godina starija devojka, žena, koja je ono cela, čija je cela porodica bila Chelsea, i ona mi tada kao u tom pismu njenom jednom otpisao kad sam joj rekao, ej, planiram da dođem to i to leto, sve sam sredio, dolazim 100%, i ona onda kao, ej, kad dobiješ vizu, pošto ta viza važi duže nego što je moj planirani boravak od par nedelja, obavezno planiraj da produžiš taj boravak još par, ono, desetak dana, pa se to na kraju, ono, ej, pa ti možeš onda ostati ne znam koliko, pošto je na 6 meseci viza, pa ostani da radiš, ne znam, u tom i tom pubu da bi zaradio za ne znam šta, da budeš kod nas kao, ej, nevezano za tu školu, još mesec dana maltene, i da pogledaš sa nama 2-3 utakmice. Izvadili mi ulaznicu za utakmicu Chelsea Everton i za neku prijateljsku protiv, da li je Benfica, ne, sad ono kao iz glave nije ni bitno. Imam sve zapisano. Uglavnom, ja budem odbijen tad za vizu, mislio sam da mi se ono ceo svet srušio, imao sam ono kao, znaš, kao 21 godina, idealan da ostane, jel tako? Po svim parametrima i svim, ono kao, aha, ne radiš, student si, ono, znaš, kao možeš misliti, student, nema završene, ono, kao vojnu obavezu, beži garant iz zemlje, ovde kriza kakva jeste, i kao, ova je i plus osoba iz te agencije preko koje sam aplicirao za vizu, koja je popunjavala moj formular, zeznula je nekih par podataka, i ja tamo kad sam otišao na razgovor, kad su ovi krenuli da proveravaju verodostojnost podataka, pa su skontali da tu ima nekih neslaganja, da to nije to, znaš, kao, ja sam mislio, svet mi se srušio, to je kraj. Ponovo sam kao pokušao 2 godine kasnije, 97. i tada je bila opcija, ovaj, da sam, kad sam otišao u ambasadu, su mi rekli, vidi, ništa ti se nije promenilo u statusu, i dalje nemaš odsluženu vojsku, i dalje si student, ovaj, bio si odbijen pre 2 godine, nema razloga da znaš, kao, da i sad ne budeš odbijen. Otprilike to tako bilo najnormalnije, tad se nisam toliko nešto previše ni potresao, kao, možeš misliti, odbili me jednom, odbili me drugi put. Ono šta mi je bilo, ono teško, 98. na današnji dan Partizan je igrao revanš meč sa Newcastlom, 2 nedelje ranije, gostovali smo na St. James Parku, i u jednom avionu su bili samo navijači, ja sam bio na spisku putnika, od, sad ne znam tačno brojke, 150-200 ljudi koji su putovali tada na tu utakmicu u aranžmanu kluba, i kao, ne brinite ništa, dobijate svi vize, klub garantuje, kao, ne znam, predstavnik kluba nosi, popunjava formulare i nosi ovaj, te aplikacije i nosi pasoše. Da, pritom idete samo na utakmicu i vraćate se. Samo, bukvalo, ne ostaješ ni 24 časa, sledećeš tamo, ideš na stadion, kad sudija svira kraj, ideš kući. Ovaj, ja i još jedan navijač Partizana iz Zemuna, Mosi, stariji lik, takođe u tom kroz engleskom fazonu, nas dvojica smo jedini odbijeni. Seća se samo on kao telefonskog poziva, kao, brate, šta si ti Bogu zgrešio da od nas 150 ono svakojakih likova, i ovih sa krivičnim prijavama, i ovi koji imaju, ne znam, i hapšenja, i zabrana, i čuda, i ne znam kakvih, ono, i zatvorskih kazni, da ti, ono, koji nisi imao nikad takvih problema, da budeš odbijen. Bio sam odbijen samo na konto prethodna 2 puta. Ja sam tad stvarno mislio, ono, reko je, ono, kao, u životu neću se dokopati engleske, 3. put me već u ono, 3 godine, 4, sam dobio šut kartu, i to mi se ono kao postalo, rekao, vrate mili, to, znaš, kao, šta sad, jel vredi više ikada, pokušavam, i onda tako, eto, znaš, kao, ali ta želja da se nekada dokopaš ostrava, znaš, kao, kad pogledaš sad te 90. to je taj period od neke moje 17. maltene do 27. godine, kad si bio u napunu snage, kad si trebao da prokrstariš celu Evropu i da, ono, prođeš
znaš, kao i da vidiš i fudbala i muzike i gradova i kulture neke druge, znaš, kao i kada je, su tvoji vršnjaci iz bilo koje druge zemlje, samo pređi, ono, otputuj 100 km gore, pa imaj mađarski pasoš, pa možeš gde hoćeš. Znaš, kao, to je nešto što, eto, tako, ostane ti u, ono, za života, kao 10 godina koje su tako bačene u tom smislu, ovaj, koje ti je tako pogrešna politika, pogrešno vođenje, ne, sad ne upirem prstom ni u jedan strani element i da, znaš, kao da je neko drugi kriv, ne, sami smo krivi što smo, znaš, kao uvek pođeš od sebe i ovaj, jednostavno kao to ti je, ne, ostaje ono 10 godina koje si bacio. Jel? A kada se desio taj prelomni moment da si uspio da dobiješ vizu? Pa namestilo se da sam ja te 90... Ej, ono, tu je toliko sad već postalo da sam ja ono maltene na dnevnom nivou dobijao. U jednom momentu sam teo da otvorim i PO box, jer mi je stizalo po 10-15 pisama na dnevnom nivou sa svih strana, što navijačke, što ono punk tematike, što iz zemlje, regiona, to iz ono iz gradova, iz inostranstva. Znaš, u jednom momentu sam se dopisivao i sa nekim navijačima iz Španije, i sa dvojicom Italijana, i sa dva Holanđanina, i jednim Nemcem, i pet Engleza, i, znaš, kao, više nisam znao kad šta kome šaljem, šta odgovaram, šta sam kome pisao, da li sam poslao ovom ovo, da li mu, da mu ne dupliram, ako je, na, bukvalno, ono, kao sam sam sebe, a ovamo stiže, ne znam, pošto sam radio, ono, na par fanzina, muzičke, to, punk tematike, pa non stop neki intervju i stižu odgovori od bendova, stiže ovo, znaš, kao, čovječe, meni je celo to, taj neki period mojih 20-ih godina sve prošlo u tom nekoj komunikaciji sa, da kažem, normalnim svetom napolju, u tom dopisivanju. Te 97. na 8. sam počeo se dopisujem sa dve osobe, jedna je ženska navijač koja navija za Aston Villa i lik koji navija za Barnsley. Barnsley je tada ušao prvi i jedini put u Premier ligu. Ja sam napisao neko pismo nakon što je Savo Milošević napravio glupost na gostovanju, no, igrajući za Aston Villa na gostovanju u Blackburnu. Tamo su pukli 5-0, a on je pri tom, ono, kao on pri aktivnom rezultatu promašio neka dva neverovatna zicera i još u jednoj prilici kad je imao tri opcije da doda igračima koji su u neuporedivo boljoj poziciji, on je, ono, kao nekim halavljenjem, ovaj, upropastio izglednu priliku i kao on, sasvim logično što su njegovi navijači negodovali. Nikog mu nije bio preterano agresivan prema njemu, ali je on te neke zvižduke sa tribina, ono, kao, naš, pogrešno protumačio i krenuo da se svađa sa njim. I tu je dalje pokazivao i srednji prst, šta je već, mislim, sad već te neke sitnice. Uglavnom je ušao u ozbiljan fajt sa svojim navijačima i to je naišlo i na osudu, ovaj, kluba, i tad je bio, ono, i na ledu, hoće li otići, neće otići, odigrao on tu još do kraja te sezone, nakon čega je otišao. E, i ja sam onda, kao, podstaknut tim njegovim, ovaj, incidentom, napisao pismo i poslao ga u taj fanzin Aston Villa, tada najtiražniji, Heroes and Villains, koji je izlazio jednomesečno, gde sam napisao kako sam Savu Milošića ispratio od prve utakmice, ovaj, u dresu Partizana, i da je te takve neke bubice u glavi i ono, činjenice da je dobar igrač, ali da mu je ovo nešto što mu sputava karijeru, da je često znao da se, da naseda na prozivke sa, ono, zapadne tribine i, znaš, kao, viknuti dvojica Savo Majmune, on ide tamo uz out liniju pa se, da, prepire, svađa, ulazi uopšte u raspravu, u razgovore, pa naravno to onda na takvu reakciju dođe još burnija reakcija sa tribina, pa se svađao i sa navijačima igrajući u dresu reprezentacije, pa, ne znam, još jednostavno je bio takav, ono, tip igrača. I ja to sve napišem u pismu, to moje pismo izađe u fanzinu koji je izašao na dan utakmice Aston Villa Barnsley, i taj fanzin kupi ta devojka Emma, ali kupi i taj Stewart koji je doputovao sa navijačima Barnsleya, ovaj,
I bukvalno istog dana, posle 2-3 nedelje nakon te utakmice, ja dobijem ta dva pisma, jedno od nje, drugo od njega, gde ona piše kako je ono, long life, die hard, Villa fan, season ticket holder, ne znam šta, od kad ide na Aston Villa, da je tata navija za Aston Villa, brat, cela porodica Claret & Blue, a druge, kao ajde, ja se dopisujemo, poslala mi neke suvenirčiće, koji je super, a s druge strane je ovaj majstor koji je jedan od kao top likova u toj Barnsleyevoj huliganskoj ekipi koja prati svoj klub home and away, koji je hapšen, koji je imao zabrane, koji je 64. godište, pratio i Englesku na gostovanjima, bio na svetskom i u ovoj Italiji i u Španiji, naš kao čovjek onaj odrastao kraj 70. i 80. u vreme ono kao najluđih dešavanja na tribinama na ostrvu. I ja uporedo se dopisujem sa te dve osobe i dve godine kasnije ta Ema dolazi prvi put u Srbiju. Ja je pozivam, ona dolazi ovamo, to je bilo ono kao 2000-ta na 2001-a, pardon, naš tek pao Milošević, pa kao krenule su te neke promene ili šta već. I onda ono kao njeni šokovi, vodili smo je na par utakmica ovde, pa kad je videla stadion u Kragujevcu, znaš, kao ronulo, tribine se urušavaju, ona pita policajca na engleskom, izvinjam se, gde je ono ženski WC, ovaj gleda belo, ne zna ni šta ga je pitala, ja pitam, ovaj počeo se smeje, kakav crni WC, a ne ženski WC, razumeš, nema, kaže, idi otprilike ono gde da obavim nuždu, što dalje, razumeš, to je odgovor bio. Jednostavno, ona je tih 7 dana, mi smo se tu trudili, ja i porodica i prijatelji, da je ugostimo i da je provedemo, to smo 24 časa bili, ona je došla sa još jednom prijateljicom, one su oduševljene bile i kao, ej, kad smo jedan dan otišli u Beograd, ona je s pričom, e, ono kao, sad dolaziš ti kod mene. Ma rekao, okej, ali ja sam 3 puta odbijen, neće mi dati vizu, nema šanse. Ne. I onda ona kao, ma kakvi, kao, nema razloga da ti ne daju, ajde da vidim zbog čega ti neće dati vizu. I tu smo se mi nešto kao ono više drugarski, ma neće mi dati, ma daći ti, gde je engleska, gde je britanska ambasada, aha, ajmo tamo. Znači, to je tako iz bez veze, dok smo šetali Beogradom. Mi odemo tamo, dobar dan, dobar dan, ona onako, tad sam je prvi put video, inače ona kao, ej, ženska, nežna, sad sam je prvi put video onako malo otresitu, drčnu, kao kad se obratila portiru, kao molim vas, hoću pričam sa bilo kojim engleskim službenikom, ona kao razlog, pa kao objasnit ću njemu, znaš, kao, molim vas, kao, znaš, kao ja sam britanski državljanin, pokazala pasoš, kao, okej. Okay. I pusti unutra. Da, i uđemo mi zajedno. I tu nas primi neki čovjek i on kao, izvolite, šta je? Pa kaže, i ona sad njemu objasni tu par rečenica, ovo ono. I kao, recite im, molim vas, šta treba da uradim, pa da mom prijatelju uzvratim gostoprimstvo. Znaš kao. I onda ovaj ovako malo i bio zatečen pitanjem ovo, pa kao vi pošaljite pozivno pismo, ako je sve okej, ako zadovoljava sve što treba, i ona kao, nema problema, ja vas držim za reč. Ona je slala i na britansku ambasadu i meni bukvalno nacrtala plan, program, mog putovanja. To je bilo pismo na 6 strana. U međuvremenu, drugar iz Beograda se intenzivno dopisivao u to vreme sa jednim navijačem Boltona, koji je bio u Beogradu tada već 2-3 puta i kojeg sam i ja upoznao. I koji je također rekao, ej, super, kad budeš dolazio kod Eme, računaj da dođeš i kod mene. Da budeš i moj gost. I ona je u tom pismu sročila, bukvalno nacrtala sve. Ono kao kad odeš u turističku agenciju pa dobiješ po danima. Šta radiš koji dan? Ja sam bio skeptičan da će to da urodi plodom, da ću dobiti. Uz to ona je poslala i na ambasadu foto album sa slikama kako se ona provela u Srbiji, gde se zahvaljuje svima mojima, gde ne vidi razlog zašto, znaš kao, zašto bi njoj bilo uskraćeno da meni uzvrati gostoprimstvo.
I ja stvarno taj da ono kao mart 2002. dobijem prvi put vizual, znaš kao ta, ono, šta je bilo da sam me dobio 10 godina ranije, jel tako? Kako si se osjećao u tom trenutku? Ono kad mi ovaj rekao, zvali su me na razgovor, rekao ajde okej, idem, onako sam ravnodušan bio, nisam uopšte se nešto previše sad kao ej bit će, neće biti, kako bude, bude, jer već sam tri puta prolazio kroz to, znaš kao. Kad je ovaj mene samo pitao, kaže, ovde piše da ćeš ići na utakmicu na Goodison Parku. Pa rekao, ako odem, trebalo bi da, ovaj, da posetim i Goodison Park. Kaže mi taj službenik, samo mi je rekao, kaže, ok, slikaj se na stadionu, kad se vratiš, zanima me kao kako je na Evertonu, nisam bio par godina. I samo mi pružio pasoš, pasoš je već bio viziran. I kao srećan put. Ja u tom momentu ocekle mi se noge, ruke, ostao bez teksta, ne mogu da izađem napolje, ono suze krenule od sreće. Ja sam tek posle pola sata pogledao u pasoš, rekao jebate viza čoveče. Ono, kao da sam dobio, znaš, ošte ne mogu da poredim tu sreću, sad ne znam šta je u tom momentu moglo da me više obraduje. I ja sam se ono, to je bilo ne znam koji mart, ja sam posle desetak dana putovao i sad taj prvi odlazak u Englesku gde ja provodim ono skoro mjesec dana, malo manje, u tri porodice, kod TM-e, kod tog drugara od drugara, kod tog majka, koji je ovaj, isto jedan onako veliki gospodin, i kod ovog Stuarta iz Barnsleya, ali koji se umeđu vremenu preselio u London i živeo je u to vreme sa ženom i detetom u Južnom Londonu. U toj turi sam pogledao, ne znam, 7-8 utakmica, obišao 30 stadiona. Znaš, kao sve odjednom, ono, kao sve što si možda trebao u nekih 7-8 odlazaka da uradiš, ja sam ono kao nadoknadio u tom jednom odlasku, da je to bilo 24 časa akcije. Znaš, kao, ej, aj samo malo da se dremne koliko organizmu treba, ustaj, kreći. I dan kad nije bilo fudbala, Mike je znao, e, kao danas obilazimo stadione, pa po Lenkširu, pošto je on ono predgrađe Prestona, ajmo, idemo od, ne znam, tih premijerligaških Burnleya, Blackburna, Boltona, ne znam, aj, tu je Viganov, e, pa idemo na Stockport, pa idemo na Oldham, pa idemo na Rochdale, pa Bury, pa ne znam, idemo i one nižaligaške, od Bamber Bridge-a preko Chorleya do, ne znam, ovaj, Northwich Victoria, Witton Albiona, Altringema, znaš, kao od jednog kao u dva dana milion svega, znaš, kao i sa stadiona na stadion, s utakmice na utakmicu, znaš, kao da si na drugoj planeti. I koji ti je stadion privukao najveću pažnju? Meni je i danas Aston Villin stadion možda najlepši premijerligaški stadion, Villa Park. Lepa okolina, predivan park oko njega, i onda kad sevne ta monumentalna građevina sa crvenim stepeništem, crvene ciglice, kao neka tvrđava, taj njihov hall end, jako dobar, iako je renoviran i sređen i unutra picnut, on je spolja stvarno zadržao taj neki autentični stil, duh, da, koji je stari i ta ono kao ono čuvena crvena ciglica. I meni kao je to ono kao Stamford Bridge, koliko god je šminka i iznutra i šmekeraj, toliko to sve ima smisla, znaš, nije mi, ne sviđaju mi se ovi novi stadioni, bio sam u novom Arsenalovom, jako mi je krivo što nisam bio na Highburyu, bio sam ispred, taj prvi put kad sam otišao, kao prošli pored Highbury, ali kao, bože moj, ajde doći ću sledeći put, pa ćemo, znaš, kao, ako bude bilo prilike da se nađe karta, pa gleda Arsenal, nikad nisam ušao na Highbury dok nije ovaj srušen. Znači, video sam ga s polja, žao mi je što nisam bio na njemu. I stadion Fulama, na kojem dugo nisam bio do pre 3-4 godine, koji je ono kao lokalitet na samoj reci, predivan kraj. Znaš, kao najstariji stadion u Londonu i stvarno šmekerski stadion, skroz je u tom starom stilu. Eto, to su neka, da kažem, tri najlepša stadiona. Ajde, ok, Fulham nije Premier Liga, ali u tom nekom vrhu ovaj, engleskog futbala, ta tri stadiona su mi nekako naj,
na prvom mestu ili kako već. A utakmice, kakve su, kakva atmosfera, kako su navijači nekad, kako danas? Pa znaš šta, ja eto nisam imao prilike da odem u Englesku o Nomad do 80-ih, 90-ih, ali... Ali kad napraviš paralelu između perioda kada si prvi put išao i danas? Pa vidi ovako, to prvi put, na, i to ima ono kao, zavisi od mesta do mesta, zavisi da li ideš na gostovanje ili gledaš, i zavisi odakle gledaš. Znaš, kao ja sam gledao Aston Villa Bolton na Boltonovom stadionu iz Aston Villinog sektora i bilo je fenomenalno. Zato što je tu bilo, ne znam, 3000 Aston Villinih navijača, svi stoje, navija se non stop, dobra utakmica, luda, s preokretima 3-2 je dobio Bolton, Villa vodila. I to mi je kao prvi dolazak na, ulazak na neku utakmicu na, na ostrvu. I ono kao, čovječe, fenomenalno, navijenje sve vreme, Aston Villini navijaju, a i Boltonove onda, znaš, kao to ovaj, navijenje gostujućih postakne da i oni se dernjaju, plus im je rezultat išao na ruku. I stvarno ta utakmica bila odlična po atmosferi i po svemu, i kao to je to. Ali onda sam, na primjer, posle ono desetak dana gledao opet Bolton i Ipswich, ali sam gledao iz domaćeg sektora i to sam imao kartu za taj family, ovaj, gde su ono kao porodično sa decom, ovim onima, i to je već ono kao sedenje, penzija, znaš, kao jede se hot dog u poluvremenu, pije se, ne znam, ono, Sprite ili šta već, gleda utakmica, kad ceo stadion ustane, Wanderers, Wanderers, pa naš svi navijaju, ali znaš, kao uvijek je na, u Engleskoj bolje biti u gostujućem sektoru, jer znaš, kao na gostovanja idu oni, što gažeš, navijači koji su koji prate klub stalno. Koji prate klub stalno, i tamo je, na primjer, evo ti i ja sada odemo na utakmicu našeg kluba, ti ako si izvadio svoju sezonsku kartu na kojoj piše red 16, mesto 32, ti sediš u redu 16 na mesto 32, a ja ako nisam izvadio zajedno s tobom, pa da sedimo jedan pored drugog, nas dvojica na stadionu nećemo biti jedan pored drugog, bit ćemo razdvojeni. Često ono kao iz iste ekipe, ljudi budu na različitim tribinama, razumeš, jer se striktno poštuje, jer su stadioni puni, striktno se poštuje šta ti piše na sezonskoj karti ili na ulaznici koju si kupio. Dok na gostovanja idu, ide ekipa, idu oni koji navijaju, koji pevaju, koji, znaš, kao i svaki put su mi gostujući navijači ti koji su ostavljali snažni utisak. Jer, znaš, kao na svaku utakmicu na kojoj sam bio posle, svaki put je maltene gostujući sektor pun, koliko dobiju karata, toliko ih ode, pogotovo to Premier Liga i Championship, znaš, kao, to je, to su sve brojke u hiljadama, i to je uvek ono, sad samo, znaš, kao kad se desi da je baš nadmoćnost ono kao domaće ekipe, pa se ovi od starta, ovaj su u minusu debelom, pa kao, znaš, onda je bilo tih tako kao, da ni gostujući navijači nisu nešto, bog zna šta, ali eto, imao sam sreće da, da gledam na starom Tottenhamu Portsmouth, Tottenham i Portsmouth, ali iz Portsmouthovog sektora fenomenalna atmosfera bila, navijanje non stop. Znači, i to kao gledaš ljude koji su bukvalno, kao stekneš, kao da li njima ovo, da ih gledaš sa strane, mislio bi da je taj dan najbitnija utakmica u istoriji njihovog kluba. To se tako navijalo. Kao, vrate, mili, znači, ono skontraš da njima svaki 3 dana ili svaki 7 dana tako. Ovo, a Tottenham dobio pritom 3-1, ovi su pevali kao blesavi, znaš, kao Portsmouth. Drago mi je što sam bio na tom stadionu pre nego što je srušen, drago mi je što sam bio na Manchester City-u, na Main Road-u, na starom stadionu u posljednjoj sezoni pre nego što je Manchester City otišao na Etihad. Isto, atmosfera na Main Road-u fenomenalna, i tamo sam gledao Aston Villa, super utakmica, jako dobro navijanje i domaćih navijača i Aston Villinih. Drago mi je što sam bio i na Upton Parku, odnosno Bowling Groundu, gledao West Ham protiv Leedsa, napeta atmosfera, isto navijanje odlično, i ovi i ovi. Eto, to je par tih stadiona za starih koji više ne postoje, gde mi je drago što sam ono kao uspeo da ih ukačim i da budem. Fali mi samo Highbury, ali ajde, okej. Okay. A Wembley? Bio sam na Wembleyu par puta, na, da kažem, novom Wembleyu, jer ono, nisam ga ukačio ono pre renoviranja, jer par godina je
ta finala su bila izmeštena u Cardiff dok se Wembley renovirao, pa sam prvi put bio na Wembleyu 2010. ali tada sam bio u vrlo kratkom periodu dva puta. Gledao sam Aston Villa sa Manchester Unitedom finale Liga Kupa kad je Manchester dobio 2-1, to je 2010. i po onom nepunih mjesec dana kasnije Chelsea Aston Villa polufinale FA Kupa 3-0 za Chelsea. A eto, imao sam sreću i da idem u Cardiff da gledam finale Liga Kupa Manchester United i Wigan. I to je isto kao ono, totalno luda priča. Ono, sad kako sam upoznavao ove, one, naša, iz svih tih odlazaka tamo. Sad imam ono kao 16 nekih novih prijatelja na novim lokacijama, mislim novih prijatelja koje poznajem 20 godina. Na novim lokacijama i koji non stop zovu, ej, kad ćeš doći, ovaj, pa da idemo na Wigan, pa da idemo na Chorley, pa da idemo na, ne znam, ovaj klub u Londonu, onaj klub u ovaj, Glasgowu i, znaš, kao, eto tako. Englezi imaju više tih kupova, FA Cup, Liga Cup, Community Shield. Ovaj. Mene interesuje, da li su oni stvarno posvećeni svim tim kupovima da zapostavljaju evropske utakmice, evropska takmičenja? Jer očigledno kad pričamo o nekim izletima nekih manje poznatih engleskih klubova po Evropi, svi gledamo na to da kao njima to predstavlja neko drugorazredno takmičenje i da oni tu manje više šalju neku rezervnu ekipu. Pa me interesuje kako Englezi gledaju na evropske utakmice, pošto pretpostavljam da imaju mogućnost da idu sa klubom gde god klub igra, ali opet nije to ista draž kao kad igraju protiv nekog svog rivala, jer on, kao što sam napomenuo, njima se fudbal stalno dešava. Pa evo, konkretno, pre par godina, sad ono neposredno godinu, dve pre korone, zalomilo mi se da sam u kratkom periodu gledao 4-5 puta Chelsea na Stamford Bridgeu i bilo mi je zanimljivo da je, na primjer, ono kao ti ne možeš da kupiš kartu za Chelsea Crystal Palace, nema, ne postoji, znači prodata je za Premier Ligu, ne postoji karta za Chelsea Burnley. Znaš, pritom kao Chelsea Burnley nemaju neki ono kao istorijat nekog ono kao da kažeš rivaliteta tog sportskog, ovaj, takmičarskog. A onda ulaznica za utakmicu Chelsea Ajax, ono kao fenomenalna utakmica koju je Ajax vodio 4-1, na kraju završena 4-4. Ili godinu dana pre toga Chelsea PAOK 4-0 za Chelsea, gde su tebi ulaznice u slobodnoj prodaji po ceni koja je duplo niža od cene ulaznice, najjeftinije cene za utakmicu Chelsea Burnley. Premier Liga je jednostavno ono kao iznad svega. I tamo je ono nauka doći do ulaznice. To je ozbiljna matematika. Imam blisku, ono kao sestra od te tetke koja je nekad putala u London, živi jako blizu stadiona Chelsea, tamo je već 20 godina. Njen muž koji je naš odavde, ali kao isto prati sport, voli futbal, voli, navija za Chelsea, on svoje dete, pa ne može da ga odvede na stadion, a tu su maltene gledaju na stadion, pa stalno popunjavaju neke, apliciraju za neke bodove. Pa to je sve ono rangiranje. Aha, kako ćeš ti doći do pozicije da uopšte, ako nekad neko odustane od neke sezonske karte, da ti dobiješ mogućnost da je kupiš. Znači, pa ti skupljaš bodove tokom nekoliko sezona, pa ti najviše bodova odlazi na gostovanje sredom, lupam na Liga Kup meč protiv najudaljenije ekipe, izvuko si, ne znam, Torki United, je kao ta utakmica nosi 5 bodova ako odeš na to gostovanje. A utakmica protiv Manchester Uniteda na Stamford Bridgeu nosi 1 bod. Jer kao, bože moj, svi hoće da idu da gledaju derbi Chelsea protiv Manchester Uniteda ili Arsenala ili Tottenhama. To su te kao ono top utakmice, to je najmanje bodova donose pri tom nekom. Znači, bodovanje, koliko imaš tih malih utakmica, koliko imaš gostovanja, koliko imaš odlazaka po Evropi, ovamo, namo, pa tek onda dođeš, uđeš u krug da bi mogao da kupiš pojedinačnu kartu. Pa sa B, pa a do sezonske put ono da se samo zapališ, znaš. Tako da se na razne načine ti ljudi tamo dovijaju kako da uđu na stadion. I meni je kao, znaš, kao, svi ti veliki klubovi premijerligaški, njima su sve te sezonske karte rasprodate.
Znaš, i onda kada otpadne deo koji ide na gostujuće navijače, kada otpadne deo koji odlazi s pozorima, ovih onih te protokolarne ulaznice, ostane jako, jako mali kontingent karata koje se puštaju u slobodnu prodaju. Pritom i ta slobodna prodaja ne ide baš uvek, e, ono ko kod nas, evo sad možda kupiš kartu, pa ne kupi ko hoće, znaš. A za ove utakmice, jer sezonska ulaznica tamo važi samo za Premier Ligu, a za sve ostale kupove, nevezano da li su njihovi domaći ili evropski, puštaju se kompletno kapaciteti u prodaju i zato često bude, znaš, kao usred sezone igraš protiv nekog ono Altringema, to znaš kao da li će biti 1000-2 manje od kapaciteta, ali je realnije da ćeš doći do ulaznice, a definitivno je da njima više znači da gledaju utakmicu u Premier Ligi Chelsea Norwich, ili sad ja sam se ono kao uvotio Chelsea, Tottenham, ne znam, Leicester, nego da gledaju utakmicu u Ligi Evrope između Tottenhema i Šahtjora, na primjer. Znaš, eto, jednostavno kao prvo svoje i svima njima je kao daj ti prvo Premier Ligu da uzmem, pa onda ovo ako bude u Evropi super, znaš. Za Engleze važi ta tradicija da oni te season ticket holdere posebno vrednuju, te ljude koji imaju sezonske karte, i da se sezonska karta nasleđuje, odnosno nasleđuje se to mesto. E sad, ti si dobro to pomenuo za to rangiranje i bodovanje. Kod nas je bio slučaj, ako se ja dobro sećam, da su postojale neke tako kartice gde kad dođeš na stadion, ovaj, kartica je podeljena po kolima i onda ti redar na ulazu ono čekira kao ovaj, odnosno izbuši kao ranije kartu u gradskom prevozu, ili ti napiše da si bio redovan, ali osim neke utakmice dodatne za ti dobio kartu za to, nije bilo nekih pogodnosti koje neki naš navijač mogao da ima. Kad smo kod Engleza, eto i taj rivalitet njihov, kao što si spomenuo, mene interesuje koja su njihova najjača rivalstva. Pretpostavljam da su rivalstva koja imaju veze i sa gradovima, na primjer to između Manchestera i Liverpoola je poprilično jako, to je otišlo u tu razmeru da su po nekim debatama počeli da debatuju vezano za to koji je čak bolji bend, pošto imaš Beatles-e iz Liverpoola i ne, sad Oasis iz... Sama ta kultura fudbalska tamo je ono samo tamo i nigde više, znači to je ono osnov svega. Ti kad kažeš navijač u Srbiji, to je ono, pogotovo posljednjih godina, maltene ono sinonim za barabu, kriminalca, propalicu, iako, naš, ne možeš sve stavljati u isti koš. Tamo i taj koji je, ono, ne znam, se vodi pod neku kategoriju problematičnog huligana, ovakvog, onakvog, u po noći, po dana zna ime i prezime svakog svog fudbalera, da li je ko povređen, kako je ko odigrao, u kakvoj je formi. Znači, pod jedan, oni ljudi tamo vole fudbal. I jedini razlog zašto idu na utakmice, odnosno osnovni razlog zašto idu na utakmice, je da je zbog fudbala, zbog kluba, pa tek onda sve ostalo. Znači, pod jedan je fudbalski klub. Znači, ti kao dođeš ovde, koliko puta je bilo da maltene popizdiš što se na utakmici, nebitno kog kluba navijaš, Partizana, Zvezde, Vojvodine, Rada, Radničkog Kragujevca, skandira i Srbiji, i ovome, i onome, i grčkom klubu, i ruskom klubu, i ne znam kom više klubu, kao, e, alo, a ko igra, znaš, kao, hajde, kao, skandirajte, ne znam, Saši Zdjelaru, Lupiću, znaš, kao, skandirajte, ono, Vukadinoviću iz Voje, skandiraj, ne znam, tamo, kako se zovu, ovaj, Pavkovu, ili, znaš, kao, čovječe, znaš, igra tvoj klub. Koja je poenta da ja skandiram? Nikad nisam otišao u Englesku da su navijači Leicestera ili Boltona ili Ipswicha skandirali England. Nikad. Evo, nikad. Jednostavno, ljudi pod jedan vole fudbal. Pa sve ostalo. Taj rivalitet kod njih između gradova, regija, klubova unutar istog grada, naš, kao, vuku mnoge, mnogo šire, naš, nisu samo striktno klub protiv kluba, znaš, to Manchester, Liverpool,
Da, to sam uzao prime zato što je jedno od važnijih. I možda je i najveći rivalitet to kao Manchester United Liverpool, baš zato što su to dva najtrofejnija kluba, pa i sve ostalo što ide uz to. Ovamo u Londonu imaš, znaš, kao rivalitet brojnih klubova po regijama, pa ne znam, to Arsenal sa Tottenhamom, pa onda sa Chelseaem, pa Chelsea koji je sa Tottenhamom, pa ne znam, znaš, kao derbi južnog Londona, pa derbi između West Hama i Millwalla, pa derbi između West Hama i Chelsea. Na, to su sad sve ono kao razlike u nijansama i, znaš, kao jednostavno taj derbi Manchester United Liverpool je verovatno najveći na ostrovu, ali sve ovo drugo takođe ima svoju draž. I, znaš, kao ti kad pitaš, ne znam, navijača Boltona, ko ti je rival, pa znaš, on iz nekog rezultatskog, jel tako, i po rangiranju uspeha, ne može kaže, ej, meni je Manchester United, iako on je to kao najviše mrze Manchester United, ali ne može se Bolton porediti s Manchesterom po trofejima, uspesima, i kao taj rivalitet datira još s početka prošlog veka, kad je Bolton osvajao kupove i šta je već osvajao, i kao kad su bili konkurentni i kad su davali reprezentativce. Znaš, to je ono kao moj čukundeda je glavnu bitku vodio protiv navijača Manchester Uniteda, znaš, kao druga neka vremena bila. Ali zna, kao se zna, da, ne vole se ni sa Prestonom zbog blizine gradova, ni sa Burnleyem, ni sa ovim, ni sa onim. Jako puno ima tamo tih ono nekih rivalstava, ali je sve to jako zdrava rivalstva i sva imaju onako široku i priču i onako pravu fudbalsku, znaš. Ono što sam ja sam imao sam prilike... Da ste vidio da isto jako rivalstvo između nekih klubova, onako baš do te granice da se ono vidi, baš ja jako. Kako bio... se kao Zvezda i Partizan ili između ostalog Vojvodina Zvezda, Vojvodina Partizan. Da, ja sam imao prilike da gledam, da budem na nekoliko tih, ono kao, pod navodnicima velikih derbija ili gde utakmica, na primjer, Aston Villa protiv West Bromwich Albiona, ozbiljan ono rivalitet, a onda kao odem godinu dana kasnije na Aston Villa protiv Birminghama, gde je to sve podignuto na ono kvadrat, razumeš? Vrlo zeznuto, vrlo opasno, kao ono Partizan Zvezda iz 90-ih, ne vidiš ko koga mlati, gde je jurnjava, frka, policija, lete kamenje, lete cigle. To je bilo 2004. godine kad sam gledao Aston Villa Birmingham. A onda mi kažu, da vidiš kako je na West Bromwich protiv Wolverhamptona. Pošto su West Bromwich, Wolverhampton kao glavni rivali, a ovamo su Villa i Birmingham. A imao sam prilike 2007. da gledam Wolverhampton, Bristol City, gde je bilo kao neverovatno. Onda kao, jel ima nekog rivaliteta, da ima neke tradicije, nešto? Pa ne, kao, došlo 4000 Bristol City-evih, pun Molinju, druga liga su, ono, championship. I nereda na ulicama, i ono, policije, i hapšenja na stadionu, i uletanja u teren, kao, znaš, ne možeš reći ništa, ali, ta, znaš, kao, pa zašto? Kao sad da se desi Radnički Kragujevac Spartak. Evo sad, da li možda zamisliš da ono krcat stadion, da je došlo 4000 navijača Spartaka u Suboticu, u Kragujevac, i da su ono ceo dan tenzija i neredi. E, to je tako bilo 2007. 3. novembar, taj dan je Cox Parer promovisao tada novi album. Mi smo ono kao iz Srbije išlo nas desetak na taj koncert, a ja sam otišao i na utakmicu. Oj, kao, to mi je bilo ono neshvatljivo, kao, jel moguće Wolverhampton Bristol City. Imao sam priliku i mogu da kažem i čast da idem na nekoliko gostovanja sa Millwallom. Taj prvi odlazak u Englesku 2002. Kad sam otišao da gledam u aprilu, tri kola pre redovnog kraja prvenstva u championshipu, Coventry Millwall su igrali. Millwallu je trebala pobeda za baraž, za tadašnji play-off. Čak im je i nerešeno igralo. Oni su dobili 1-0, utakmica se igrala petak veče, njih je otišlo 3000 tamo. Totalno ludilo. Znači, i navijački, i pesma, i ne, znači, onako ono, i stalno imaš osjećaj kao, bok te mazo, pa je moguće da je to tako na utakmici
koja jeste bitna, ali znaš, kao, šta bi bilo da još, znaš, da osvajaju nešto, na? A imao sam priliku da 7 dana ranije gledam, isto je bio ovaj radni dan u večernjem terminu, Millwall Wolverhampton, gde je neverovatna tenzija bila, gde je bilo nereda pre utakmice, gde je isto pun stadion, navijanje non stop, ali to je takva ono emocija, i kad je Millwall dao gol, ljudi koji padaju, grle se, ljube, plaču, kao, čoveče, ti pobeđuješ Wolverhampton 1-0 i šesti si na tabeli. Znači, ne osvajaš titulu, ne ulaziš u Premier ligu, nisi, ne znam, kakav istorijski uzmik, kao, ej, kad pogledaš jedna obična utakmica, evo sad kao, znaš, da je Vojvodina protiv Voždovca i ti daješ gol 1-0 i da gledaš ljude koji jedan preko drugih padaju i grle se i vrište, ciče, plaču i kao ono, znaš, kao, jednostavno, i onda stvarno vidiš da, znaš, da to nije iz nekog fazona, niti da je to nešto kao ono isforsirano, da, isfurano, nego da je to stvarno njima jako znači, da je to ono skroz drugačije nego bilo gde. Znaš, kao, ja sam takve izlive emocija doživljavao kod nas, ono kao, ej, Partizan da Zvezdi gol u 90. minutu. To je otprilike to. Ne znam s čim bi ga drugim poredio, a u Engleskoj sam to sretao upravo na tim utakmicama koje su po meni ono kao, znaš, možeš misliti Millwall Wolverhampton 1-0. Eto, to mi je bilo ono kao, da ti skontaš da je to stvarno fudbalski druga planeta. E, drago što si spomenuo Millwall, oni imaju jako kontroverznu priču oko sebe, pritom u prošlosti su imali isto poprično problematične navijače, ali su igrali Evropu. Igrali su, mislim, u Budimpešti protiv Ferencvaroša. Yes. To je jedini njihov izlazak u Evropu. Ako uzmemo taj neki moderni... 2004. April mesec, Millwall je, mislim da je bio 6. april. Millwall je dobio u polufinalu Sunderlanda 1-0 i ušli su u finale FA Cup, ono kao iznenađujuće. Stvarno su imali dobru ekipu. To je ta ekipa koja nije uspela da uđe u Premier ligu godinu i po pre. I tih par sezona su bili u vrhu championshipa, u tih, da kažem, prvih 7, 8, 10 ekipa. I ušli su u finale FA Cupa, što je kao istorijski uspeh kluba. Izgubili su to finale koje se igralo u Cardiffu od Manchester Uniteda, a pošto je Manchester United išao u Ligu šampiona, Millwall je dobio priliku da igra u tadašnjem, kako god se zvao, Evropski kup, a nije kup kupova, nego neka preteča Ligi Evrope. Tako nešto, da. Ono, kup UEFA, Liga UEFA, ne znam. Utakmica igrana jedna tamo, jedna vamo, ja sam išao u Peštu, išlo je nas iz Srbije, onako, bilo je ljudi, kako se ko organizovao i za upad i za ovaj, kako se zove, odlazak. Nas je troje, četvoro nas je išlo odavde iz Novog Sada preko drugara koji su koje znamo iz Mađarske, kojima smo mi sređivali neke akreditacije, ulaznice za ovaj utakmicu u Srbiji. Uspeli smo da dobijemo ulaznice za da se dokopamo ulaznica za taj meč ovaj na starom Ferencvarošovom stadionu. Albert stadion, tako da. Pod, ne znam kako se zove stadion, taj današnji da, je... Albert, Florian, da, da, jako, ono, ne liči na one, ono je bila prava, ona ruina, ovaj, iz vremena, ono, kao, znaš, ono, iz tog DDR istočnog bloka, ono, kao da gledaš stadion, ono, neke, ono, kako se zove, ovaj, istočno nemačke lige, znaš, kao. Stvarno ruiniran, jako puno navijača Millwalla, došlo ih je, ne znam, oko dva soma, to im je bio jedini izlaz ikada u Evropu. Millwall je izgubio tu utakmicu 3-1, u Londonu je bilo 1-1, ispali su, ali eto, kao ono, upisali smo, bili smo da gledamo Millwall u Evropi. Ovaj... Kad smo kod Budimpešte, ti si sad bio u Budimpešti, gledao si Mađarska, Engleska. Da. Prošli ceo ovaj COVID. Pre mesec dana. Da. Ove, pa mi interesuje kako Mađari organizuju tu utakmicu, kako je kod njih bilo. Engleskih navijača nije bilo. Bilo je mi zabranjeno i ta
komplikacija oko povratka Engleza, problem su kao povratak Engleza je problem. Da, njihovo stanje u zemlji, tako? Tako je. Jel tamo oni kao ne znam zahtevaju, ako si otišao tamo, kad se vratiš moraš ne znam kakav karantin, ovo ono, pa je onda odlučeno i sa Fudbalskim savezom Mađarski da uopšte ni nema prodaje karata za gostujući sektor. Opet preko tih prijatelja koji su tamo Mađari, koje znam dugi niz godina, nabavio sam dve ulaznice i bio poprilično šokiran što ono kao grad koji je na 2,5 sata vožnje od Novog Sada, država koja, s kojom se graničimo, ne postoji, niko ne pominje koronu, nula, znači korona ne postoji. Niko nije pitao ništa, ni na ulazu u zemlju, ni na stadion, ni, znaš, kao, mi smo ulazili i u tržni centar koji je preko puta, tamo smo parkirali kola, pa kao u tom tržnom centru i klopali, krcat restoran, krcat tržni centar, krcat tramvaj, krcat podzemni, sve prepuno, reku, čemu je fazon, ja pitao tog prijatelja od Andere, koja mi samo molim te reci, kaže, nema ovdje jednostavno u aprilu pred evropsko prvenstvo, njihov stručnjak rekao, od danas više korona nije ono kao primarna vest, bez broj 1, ok, spomenuće se negde, ali to je to, vakcinisali smo dovoljan broj ljudi, dovoljno je bilo njih koji su prošli kroz nas, streli se ovih godini i po dana kroz, sa koronom, zdravstveni sistem može da podnese taj broj bolesnika i kao oni se s tim nose i sad kao kako tamo, zašto tamo ne kukaju, ovde kukaju, nemam pojma, eto sad to ne znam da. Englezi su oprali Mađare? Vrlo lagano, baš je delovalo onako, znaš da Mađari nisu imali ni jednu ozbiljniju šansu, a pritom su Mađari odigrali vrlo korektno ovo prvenstvo sad, ovo evropsko. Ni jednu ozbiljniju priliku, da kažeš, ono, ni jednog momenta, prvo poluvreme je samo bilo ono kao tvrdo i Mađari koji se onako organizovano brane i ti znaš sad kao čim padne prvi gol Engleza, jer nema šanse da će ga Mađari dati, da tu onda će se samo brojati koliko će do kraja biti, jer ovi će se kao otvoriti i tako je stvarno i bilo. Kako je krenulo drugo poluvreme, kad je prvi pogodak pao, do kraja moglo da ih bude 7, bilo je 4, Englezi dobili lagano 4-0. Malo me iznenadilo za sve ono što se dešavalo na tribinama na stadiona na kojem je bilo 65.000 gledalaca, da se to desilo u Srbiji, ja mislim da bi ono reprezentaciju ili bilo koji naš klub doživotno izbacili. Vrlo, vrlo ono i otvoreni oblici i rasizma prema tom napotim engleskim igračima i tog nekog ono njihovog nacionalizma, da, to je tamo kao aktuelan fazon, ali mi je ono kao stvarno, sad nisam dalje pratio, da li je, znam da je bilo po medijima kao, ne znam, da su Sterling, Bellingham, ovi oni koji su već tamo napoti igrači bili kao izloženi bili rasističkim uvredama sa tribina. Meni je, nisam ispratio da li je Mađarska kažnjena i nekako sankcionisana za te ispade. Siguran sam da bi, eto, prvi Partizan ono dobio dvogodišnju zabranu. Samo za to što je, za taj ono kao... Incident, vezan na osnovi. Da, sigurno. Eto, tokom ovog razgovora našeg, ja sam dobio dve poruke. Jedna je vezana za dresove. Neko je poslao poruku, koji ti je dres najlepši i koji ti je bio najznačajniji u periodu kad se počeo da pratiš engleski fudbal, a druga je bila vezana za memorabilije. Da li Englezi više vrednuju ulaznicu ili program? Dresovi, ti koji su bili 80-ih. Pa ili... Ne, ja kažem, 80-ih dresovi, to je neprevaziđeno. To dok je Umbro bio taj koji je bio broj 1 sportska marka na ostrvu i taj engleski dres sa svetskog prvenstva u Meksiku, to mi je ono savršenstvo, na primjer. Znači, 86-a, takođe i dres, taj atipični sa tom gore plavom i crvenom prugom iz Španije, 82-im je isto fenomenalan, već ono kao 90-a Italija i ona, kako se zove, posle toga šta je bila...
ne Amerika, Italija 90, Amerika 98, Francuska. Već mi to nije bilo to. Svi klubski dresovi kraj 80-ih, početak 90-ih, fenomenalni. Znaš, kao ti, stvarno kad se setim, ja sad kao, pogotovo kao klinac, kad sam tad video taj rezervni Manchester City, beli dres, Umbrov, predivna, onako mala V izrez reklama, ova V izrez, i bez reklame, a na neke tanke crvene i crne prugice, ono kao dres koji možeš svatove da nosiš. Znaš, pa onda ne znam, ovo isto Chelsea dres, ali je bio Le Coq Sportif, isto fantastičan, sećam ga se iz tog perioda. Znaš, nikada nisam bio ono nešto sad kao fan, pa da kupujem i skupljam dresove i da mi je to neka strast, nikad nisam dresove nosio, bili mi ono kao sintetika, gde da ga nosim, znaš, kao na utakmicu retko kad sam nosio dres, nisam neki ono kao da kažem vrstni da igraš igrač, pa, da, da sam išao na rekreacije pa sam igrao u dresovima, iako imam kod kuće 20-ak dresova koje sam dobijao i vrlo su mi dragi, zato što su od nekih klubova koji su ono atipični ili su dresovi koji nisu ono česti, poput ono dresa Chorlija, Bamber Bridgea, ne znam, Hell Zovena, to su sve niželigaški engleski klubovi, pa ne znam, imam ono kao repliku dresa Aston Ville sa finala Kupa šampiona 82. pa ne znam, repliku Hull City ovog nekog dresa iz ne znam koje godine. E tako, to su mi više neki onako suveniri koji su mi dragi. Danas mi ovo malo ne sviđa mi se, malo se preteruje previše. Naš, volim ono kao klasika, ono što Brighton na primjer ima ove sezone, to mi je dobar dres. Naš, kao čisto, plavo, daj ono kao prugice, tri, čao, zdravo, nemoj da mi puno filozofiraš. Naš, kao nije loš ni ovaj Chelsea što su igrali neki dan Ligu šampiona, ali ga ja ne bi nosio, razumeš, ali kao okej. Nerviraju me te fluorescentne varijante, izmišljanja trećih boja, ali to je sad sve komercijalna ono kao crta. Kad ti, aha, za Ligu šampiona ova garnitura, bio mi je fenomenalan onaj dres Chelsea plavi kojim su igrali FA Cup kad su pravili jubilej, razumeš, kao ono jako dobro izgledao. Da, da, kad smo kod jubileja 2020. Da, kad smo kod jubileja, ja se sećam onog Millwallovog za 100 godina kluba. Da, da, da. Gde da. Je bio sa imenima svih igrača koji su ostavili neki trag u klubu. Ne, sve to, i sve to ima nekog smisla tamo, niko, na, meni ono kao neshvatljivo, Partizan se slikao nedavno, pre desetak dana, kao kompletirali su ekipu, ekipna zvanična fotografija fudbalera Partizana je u crnoj opremi. Pa kao, da li je moguće ono, okej, da ti je to jedna od boja, ali u čemu je fazon što se nisi slikao u crno-beli? Znaš, kao, da, pritom se taj dres kao navodno promovisao, da, da, kao, da, da, kao, novo desilo, ovo je novi dizajn Partizanovog dresa i ti umjesto da potenciraš taj dres, Partizan od 20 utakmica ove sezone je u tom dresu koji ti je kao novi, koji je drugačiji onog, od onog standardnog prugastog, igrao pet puta i pritom ne uradiš timsku sliku u tom dresu, nego uradiš u kompletno crnom. Ja mislim da to u Engleskoj ne može se desiti. Zamisli Manchester United da izađe i da se uslika timska slika u trećem dresu. Znači, šansi nema da se desi. Znači, to su neke stvari o kojima se tamo jako vodi računa, ali ne na nivou Manchester Uniteda, Chelsea, Tottenhema i Liverpoola, nego na nivou ono konferencije Sever, razumeš? Tamo i taj ono i Altringham i ne znam Bradford Park Avenue vodi računa u kom dresu će izaći, slikati se kad igraju kao domaćini, zna se šta je domaći dres, zna se šta je gostujući dres, a ne ono kao brate mili, ne znam. Čak i kad su krenuli sa tom komercijalizacijom, stavljanjem imena sponzora na dresove, ti sponzori su dugo godina ostajali, pa imamo taj Manchesterov sa prvo krenuo i Vodafonom i sa Sharpom, da, pa imamo Arsenal GVC. Znaš, kao, znalo se 100 godina šta je Liverpool, znaš, kao i Donny Carlsberg i što kažeš Arsenal GVC i Chelsea je od kada je počela ta ono kao sa reklama promenio pet sponzora, nije imao svake sezone na ranije imao Autoglas, tako. Imao Autoglas, pre toga ne znam, onaj Kors pivo i pre toga Commodore kompjuteri. Ćao, to je to, razumeš? I sad ovo je sad šta su one neke
osiguravajući kompanije ili šta su već, ni ne znam šta ona trojka, ne pojma. A drugo pitanje za memorabilije, šta je važnije, ulaznice ili program? Na šta više obraćaju pažnju, šta ih ovom vidim više? Vidim da jako pizde na ove digitalne varijante ulaznica, jer imaš ono opciju, koliko god to olakšava varijantu i uopšte izbacuje onu varijantu, ej, kupio sam kartu, pa čekam da mi stigne, pa ne znam šta, toliko masovno navijači pizde na to što ono kao, ej, ulazim na bar kod na mobilnom telefonu. Znaš. I ovaj, bojim se da će za par godina da se ono fizičke ulaznice maltene izbace iz upotrebe, ne bi voleo, nadam se da neće, ali nekako mi naginje da sve ide u tom pravcu. A što se programa tiče, rade ga svi klubovi od kad postoji fudbala za sve žive utakmice. Jeste da je na par od tih malih ekipa ono zbog finansijskog momenta ne rade redovno, nego ga rade na primjer jedan program za dve domaće ili ga rade kao PDF, pa ti imaš opciju. Znaš, ali uglavnom od ono ne znam 90% klubova radi program. Na 90% utakmica su svi ti programi rastureni, rasprodati, ljudi i dalje to imaju kulturu kada ode, zna se, kupit ću program, ako ima ispred da neko prodaje i fanzin, kupit ću i fanzin. Znači sad ono kao da li više poklanjaju pažnju, skupljenju ulaznica ili programa, nekako mi je to neodvojivo. Znači ti dalje tamo imaš ono po engleskoj sajmovi na kojima se razmenjuje i trguje samo fudbalskom memorabilijom, tim tako programima, naš kao odeš ispred Stamford Bridge-a, kad god sam otišao, isti čiča je sa ozbiljnom tezgom na kojem je milion Chelsea-evih programa i to je najzauzetija tezga do samog početka utakmice. Znači, i ti onda skontaš koliko je to tamo ozbiljna stvar. Kod nas programi su već izbačeni iz upotrebe, ulaznice su takve kakve jesu. Nas eto uvek obraduje kada vidimo neku ulaznicu maho manjeg nekog tima koji uđe u prvu ligu pa napravi neke onako interesantne ulaznice, mahom su ove digitalizovane koje radi Ticketline, ono već generično, da, šablonski, da, samo se promeni ime i promeni datum i to je to. Ovaj, zanimam, eto, pošto se prolako privodimo kraju naš razgovor, knjigu Moja engleska možemo da naručimo preko interneta online, da li će biti u slobodnoj prodaji u nekim knjižama? Ja sam, eto, knjigu, ne mogu kažem da sam planirao da pišem, ceo život nešto piskaram, stvarno skupljam ulaznice sa svake utakmice na koje sam bio od kad sam otišao na prvu. Znači ja u poslednjih 35 godina imam sve ulaznice. Rekao sam već u onom prvom satu razgovora da sam dosta zapisivao, gomilu svezaka sa isečcima. Pre 5 godina sam dao intervju, za to je ono odgovoran kriv Dimitrije Banjac, poznati ljudima koji prate državni posao kao ovaj Đorđe Čvarkov, tako je, s kojim sam prijatelj isto, ajde, ono 30 godina. On je me preporučio momcima koji vode sajt Engleski fudbal, oni su me intervjuisali i taj intervju koji je objavljen na ovaj na stranici i na Facebook profilu ovaj Engleskog fudbala je bio nešto jako posjećen, čitan, ja nemam društvene mreže, ne pratim, nisam to ispratio. Na konto tog intervjua javio mi se momak kojeg nisam do tada znao, živi u Novom Sadu, ej, kao i ja bi voleo da ti, ako možeš u tom stilu kako si taj intervju, da napišeš o svojim ono vezama sa Englezima, sa ovaj engleskim fudbalom, kako si uopšte došao, eto, da ti taj intervju bude model i on bi to da izda. I ja sam u tih godinu i po dve imao i neko ono kao porodično, ovaj, desilo se da mi se otac naprasno razboli, da umre, pa korona, pa sve, i to se malo prolongiralo. I ja sam ovog proleća tu knjigu završio, stvarno sam eto, ono kao krenuo od najranijih sećanja dodira sa fudbalom i dodira sa engleskim fudbalom i dosta tema o kojima smo večeras pričali sam
provukao i spomenuo i došao do ono kao te neke 2002. i mog prvog odlaska u Englesku i šta sam sve prošao i doživeo tamo, on je bio prezadovoljan tim tekstom i otprilike mi rekao, ej, nemoj, imamo dovoljno materijala. Pritom je tražio, on je pročito knjigu i pitao me po segmentima, ej, imaš čime da ilustruješ ovo, pa ovo, pa ovo. Ja sam imao bukvalno sve što je on tražio, da li isečak, da li crtež, da li neku zabelešku moju ili pismo od Stuarta ili od TM-e ili fotografiju, ulaznicu, program. I malo sam se iznenadio kad sam video ono kao rezultat, nisam hteo uopšte se mešam u sam dizajn i kako će on to, jer on je kao eto, njegova ideja, on je izdavač, rekao ajde prvi put pošto se vama bavim i ja ovaj, kao urednik u Studentskom kulturnom centru izdavaštvom, između ostalog i izdavaštvom, rekao ajde ja stanem sad na onu stranu, knjiga koja je na 280 strana ima skoro stotinak fotografija unutra, ovaj, i one nisu ono po segmentima umetnute u knjigu, nego bukvalno svaki taj imidž, svaka slika u knjizi prati priču. Tako sam ja ono kao generalno zadovoljan vizualnim kao izgledom knjige. Dobra mi je i ta naslovna, gde i on došao na ideju, i pomenuo si da imaš dosta značkica raznih klubova, daj da ih sve grupišemo i da ih fotkamo. To je eto kao deo nekih značkica koje su kao iz moje kolekcije koje skupljam ono preko 20 godina. Knjiga će zvanično biti promovisana sutra. Ove nedelje pojavila se prošlog vikenda. Ove nedelje je bila dostupna samo preko sajta izdavača jež.rs. Sutra je ta novosadska promocija od 19 časova u knjižari Boulevard Books. Od ponedeljka bi trebala da bude redovno u prodaji u knjižarama širom Srbije. Ne, sad nisam u detalje ulazio, treba da bude i u regionu. Planirana je beogradska promocija da bude na beogradskom sajmu, ono kao na sajmu knjiga. Još uvek je pod znakom pitanja da li će se taj sajam krajem oktobra desiti zbog aktuelne ono kao situacije sa COVID-om. Ali kao evo, znači, od ponedeljka da kažemo da će knjiga biti dostupna i u slobodnoj prodaji, ne samo na ovaj preko sajta. Iako je i dalje najpovoljnije naručiti direktno od izdavača. Kako ti sad gledaš, nedelju dana nakon objavljivanja? Nemam pojma, znaš kao, jako puno sam toga u životu tematski vezano za fudbal i muziku napisao. Ne znam broj fanzina koje sam sam uradio. Kad kažem sam, ne mislim sam ja, ali koje sam inicirao i koje sam, gde sam ja potpisnik, razumeš, i ono pokretač cele ideje i akcije, što fudbalske, što muzičke tematike. I dan danas radim ono kao 11. broj ono Out of the Darkness fanzina koji se bavi isključivo punk hardcore muzikom. Donedavno smo radili nas nekoliko sa Crno-bele nostalgije fanzin koji se bavi istorijom Partizana, PFC Historical. Ideja, plana mi je da uradimo i neku ono kao objedinjenu knjigu za 80 godina kluba, pa da tu provučemo celu istoriju kluba. U međuvremenu intenzivno radim i na prikupljanju materijala i tu sam već pred kraj povodom 50 godina novosadske mladosti, koja ove godine kao prvi put u istoriji igra ovaj drugoligaški fudbal, odnosno prvu ligu Srbije. Tako da i ta knjiga je u ono u planu i u nekoj, da kažem, skupljen je sav materijal, sad kreće onaj kao zanimljiviji fini deo oblikovanja te knjige. I da bi trebala do ono na proleće, pošto je 26. april 2022. 50. rođendan fudbalskog kluba sa Satelita, tad bi trebalo, do tada treba da se pojavi i ta knjiga. A sad kao već me pitaju ljudi, ej, kad pišeš sledeći deo, ove stante polako, znaš, kao ima vremena. Ima vremena, a imam par još nekih ono kao ideja, projekata već započetih i akcija u kojima sam uveliko, koje su ono tekuće i koje treba da se desi. E pa super, meni je jako drago da smo imali priliku da te ugostimo ovde. Drago mi je i što si došao kod nas pre zvanične promocije knjige, što si uopšte pristao da razgovaraš sa mnom. Izrazito ti želim uspeh u daljem radu, nadam se da ćeš ti to raditi kao i do sad na jedan jako dobar nivo i takođe se nadamo eto, toj novoj promociji knjige vezano za 50 godina fudbalskog kluba Mladost.
hvala na pozivu, znači nemam ono kao sad, kao zahvaljujuš mi se što sam došao, najnormalnije mi je da dođem, dolazio sam u isti ovaj studio nekoliko puta i ovaj u emisiju kod ovaj Migeta, tako da mi je ovo već ono maltene i ono kao domaćinska atmosfera, ovaj, a evo ono kao hvala i na svim tim dalje željama, pa ćemo vidjeti, ono kao idemo, guramo, pa jedno po jedno. E pa dragi slušalci, ako vam se svidjela ova priča koju smo Igor i ja vodili večeras, vi brzo u Boulevard Books možete tamo kupiti svoj primjerak knjige, možete naručiti online, čitajte moju englesku, pratite Sportski pozdrav, a mi se slušamo ponovo u redovnom terminu. Do tada, prijatno slušanje i Sportski pozdrav.